Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. Taj ja. sam, Džeko. Dobrodošli u 210. izdanje, 209. a? Da. Da se kako 90. A što piše da nam je 209to? Onda je 9. Ja da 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 znam da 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 najvim šta je. Imoš početka. Ja mislim da je E to liko ih ima da više ne možemo po to. Da, ne može da bude 209to juče i danas. 210 to zanje. Pa, A da je to tako je. Izvinjavam se zbog greške. Šta da se radi? Živi program 209b. E, da, pa dobro, vezili smo 2209. podeljena na dva dela. E, Kuzma, Zvezda izgubila, izgubila na jedan prilično težak način, nije težak poraz u razlici, recimo težak poraz je ovo što se nema prenosio monako poniženo od strane Virtusa, međutim težak poraz ako se zna da je ovo sve već vidjeno. E da, ovaj, jo, jako si ovaj brzo startovao sa zvezdom, mislim idemo u onaj uvod, u onaj uvod Kako? ničega prvih 15 minuta, ali ajde, možemo i ovako. A, da, potpuno si upravo, u pravu, u onim, onom momentu kada je devet razlike, pomislim evo ga devet razlike, pomislim sad ne može ništa naopako da, da krene, ali onda kreće i to u nekim serijama i naravno da sad tu ima mnogo ljudi koji imaju svoje viđenje, mnogo nezadovoljnih porazom i sve to, ali da vam kažem jednu stvar, koliko imamo ljudi u live -u? 650. 650. E, meni je drago što imaš 650, kada je teško. Nadam se da ima onih koji imaju teško. Ne vram da je... je sočkao, 650. Ne vram, ne vram da je 650 navijača partizana došlo da likuje. Tako da verujem da ima onih ljudi koji žele da čuju šta kažemo, a ja sam uvek podržavao to da moraš da izađeš pred neke novinare ili nešto smisleno da kažeš i kada izgubiš. Tako da... Ovo je samo jedna utakmica, nažalost, mislim da je Zvezda mogla drugačije, a opa, opa, Evo ga, ja, čujem se u slušalicama. Čujem se u slušalicama, da isključi ih sad već ono previše da, da ih... Ne moramo ponovno da ih turamo. A, malo je neobično, da, s obzirom da, da se ne čujem, navikao sam da se čujem. I ovaj, mnogo pitanja bez pravih odgovora, ja ne bih nešto pokretao baš pretarano, tipa Nešto što i mene naravno zanima, ali sam sebi rekao da se neću baviti trenerskim poslom. Znaš, zašto zašto Simonović i Tobi 7 ili 3 minuta ili 5, zašto ovaj, zašto ona i Sad možemo da postavimo hiljadu pitanja. Mislim da je u jednom momentu pronađena prava petorka, da je to dalo rezultat i onda u jednom momentu se sve prosulo. Ali čak ne mislim ni da ima neke veze ko je bio na parketu. Prosto ja sad pričam o filozofiji igre. Vodiš devet razlike. I u bonusu si. I znaš da će krenuti sigurno trojkama, neće krenuti dvojkama, ali tako? I samo igraš agresivno, jer imaš... Kad kažeš ti... mišljati da će krenuti mišljati na Žalgiris ili bilo ko? Mišljati na Žalgiris. Znači, Žalgiris, da, Žalgiris da, da. Da. Pa čak i za sve ostale ekipe. Ali posebno oni. I da se time hrane i sve to. Jednostavno ideš u meso. I oni stanu na penal, i ti stanu napad, i oni stanu na penal. I ti... A ti imaš u tom trenutku nula igrača koji su u problemu s falujem. Mislim da Šabaz ima tri. Sorry, priđi mikrofon. Da priđi mikrofon? Aha, dobro. Da, jesi malo sa strane bio. A, dobro, dobro, izvinjam se. Ovo, znači, možda je on imao tri, ovo sve ostalo je bilo u nivou da može da se potroši šta god hoćeš. I to je moje pitanje. Nije moje pitanje ko je bio na parketu, nego šta se desi na devet razlike. Da, ali nešto se desilo, Gandhi, nije, nije do Kuzme. Kuzme sve vreme stavio isto, znači sad javljaju da ne valja Kuzme. Dakle, kad se čulo ovo ovde, nešto si ta nešto ovo... smanjio tamo, znaš, nešto si dohvatio da smanjiš, da, pa kada sad se smanjio da si... ove slušalice ovde, onda se da. onda se nešto desilo, dakle. 1 2 3 al me čujete. Evo sad se čujemo slušalicama, ostaje tako. Uopšte nema veze, ovaj nek se neka neka zvekić. Hajde javljajte da li da li se dobro čuje. Ili moram ispočetka. Nije, nije, bio je problem ono kad se desilo, pa je onda Pa je onda se ponovo pojavio. Dakle, moje... Okay, kaže da Kitomović sebe. E, moje pitanje nije ko je na parketu nego je moje pitanje zašto je Zvezda ponovila scenario i ja verujem da svi ljudi koji su gledali su iščekivali isto koji ja. <laughs> da, se, da se to desi u jednoj mirnoj utakmici koja, veruj mi da mi jedan moment, jednom momentu prošlo kroz glavu, ako Zvezda dobije, ja ću se ove utakmice sećati do podcasta. Ne za vreme podcasta, nego do podcasta jer nisam video apsolutno ništa. Nije ova utakmica koja je interesantna, koja čak i u onom mom segmentu što volim da su to neke odbrane, da su to neki mudri napadi. Toliko grešak toliko nerazonskih stvari, toliko pogrešnih dodavanja, toliko nerazumevanja, toliko momenta kad se šutira u posljednjim stotinkama. A onda jedno pitanje, sve oči su uprte u Lanovasa, i prošlu utakmicu, i ovu utakmicu, i on ponovo se igra. I sad, nije mi ono kad se zaigra, pa da, gedariti su koš, onaj pad na desnu nogu iz polu nekog to, ja mislim da može u Lanovas, i ako se neko seća Blaža Kotarca. Mislim da ne postoji treći igrač, ne sećam ga se nja da se razumemo, nisam toliko star, ali sam gledao neke snimke i video neke slike, to su ti pokreti. Možda i Vezenko, a? A ne, ne, a pazi, a, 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 ne, ne, kontrapitanje. Ali zašto onda Ula Novas završi i sa desne napadačke strane, to je sa leve napadačke, desne odbrane, završi na levi poluhoru? Pa daj ga onda na desni, jer je ipak majstor koji to daje Leon. Kod igrača koji ga u tom trenutku čuva ne zna, čuva ili možda ne da zna, da trenera, ili... možda ja preterujem, možda ali, ali, ja, ja vidim nešto, možda takva mi je... nesigurnost Kuzma, ne to je nezgodno. Ne znam, možda ja sedim gore pa gledam pa vidim da je drugačije, ali veruj mi, mo morali, bili smo obučeni koga čuvamo i šta može da da. I ako Ulanovas šest puta desnom rukom, ti pogledaš šest puta svog trenera koji kaže ok, neka daje desno, nemoj samo da nas razbija, onim što zna, jer to je ipak veća verovatnoća da će završiti. Ako je, ako je dao šest puta desnom, onda je apsolutni majstor. I tako dalje, da ne idem sad baš u tu neku analizu, idem, idem ka tome da mi je potpuno nejasno da Zvezda izgubi devet razlike u jednoj, ne mogu da kažem, sigurnoj igri, ali Pet konstantnoj. Mi se da izgubi devet razlike prednosti. Devet razlike prednosti. Aha. Dakle, ti imaš tu 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 5 i to ide nekim svojim tokom, ima dobrih rešenja, bilo je odličnih napada, bilo je od... I, naravno, Kad dođe onaj moment da se prelomi utakmica, svako ima neku svoju ideju, nisu delovali kao kolektiv i jedna zaista velika misterija meni, nažalost, nimalo se radujem zbog ovoga, niti likujem, niti bilo šta, ja jednostavno ne razumem igru Nemanja Nedovića. Prosto nije mi jasno. Zaista ne mogu, evo ne mogu se uhvatim za jednu stvar, e, kolja mi je svedok, u prvom problemenu kad ga preuzima Heinz i kad se ja razderem kroz kuću i svi se skamene da ide na ulaz i on ode na ulaz i ovaj lupi rampo tablu i onda koš, ili tako? Pa to stvarno treba da, da bude neka teška nauka kako višeg igrača najbrži na planeti da, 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 da probije? To, to je nevjerovatno. Ključne lopte su njegove u drugom polovremenu. Ključne. I sad ima tu ono, gde je sudija svirao, gde nije svirao, ima tu faulovana Davidovcem, ima kontrafaul od njega koji nema veze s mozgom i tako dalje. Sve to ima svoje. Ali zašto je Zvezda sa 9 došla u situaciju da opet igra neku ziherašku košarku i da, i da, i da gledaš iz napada u napad kako se trojke? Pa gruni ga bre, nek šutne dva bacanja, ako ništa drugo imaš, to je, to je kako ti daš koš na nulisi. Ovde si u problemu jer se diže ekipa. Butkević u jednom momentu ne postoji, on već treći faul. Njega samo treba da izbaciš još jednim faulom iz igre. On zakucao u jednom nesporazumu dva igrača. Ej, zakucao. Da niko ne izađe na njega. Sve što kad sam pričao Saši Pavlović krenuo za kucanje, pa kažeš pa sine ne može, pa ga skratiš, pa skrati i ovog čoveča. Znaš, ne, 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 ne znam. I zato je, je naslov Čudna šuma je to adekvatan, zato što je stvarno čudno šta se desi zvezdi u četvrtoj četvrtini. Naravno, na putu ovamo, nisam ovdje odgovaran na poruke jer sam vozio hiljadu poruka jer moguće opet isto isto. Ima i utisak da je opet isto. Kad sam ja dobio takve poruke, možeš misliti. I stvarno ovo delo je već viđeno i već ulazimo u onaj ritam kada sledeći put igrali budu igrali tamo, kažeš, ok, neću gledam. Ko Italija, Srbija. Ne, neću gledam, kao, znaš, šta, ubacit ću, gledat ću ono prvo polovreme, šta, mi, šta bude, jer znam da četvrta četvrtina sledio Neobjašnjivo, niti je Žalgiri u toj formi, niti su to igrače koji su nalazili neka neverovatna rešenja. On gospodin sa Rajfom u kosi, to je apsolutno neverovatno šta je on zvezdi poklonio prvih. 30 minuta, a onda čovjek uđe u seriju Jer se podigo. Jer ga je podigla ekipa. Jer je on dobio mogućnost da šutira, da daje, da poentira, da radi sve. Kako se zove? Ko? Pa on je, je li Amerikanac? Brady? Manek? Manek. Ali sam čovjek. ti najavio juče, ne znam šta... Šta je čovek uradio u prvom plovremenu? Šesti zvezdin igrač. Komotno da dobije na, ovaj, nagradu. Odma, ono, kao MVP kola. I onda odjednom zakucavanje, zakucavanje, trojka i evo a sve iz, sve iz uh, energije koja, koja stiže. Vidim da ima dosta nervoze ovde u četu, što je razumljivo, no, je ima, vidim da na, se jedni da. slade, drugi su nervozni, ima ovde jedan što kaže Luka očigledno srećen, drugi kaže Luka šatro tužan. Ne mogu i jedan i drugi da budu u pravu. Ili sam srećen, ili sam tužan, a možda je negde na sredini da ne doživljam ovo ni najvažnije. na koji način. Ali reći vam jednu stvar, sada će grobari da me napadnu, vjerojatno i ovi što naviju za zvezdu, a naviju proti partizana. Ja stvarno ne razumem, evo ja sad polozim od sebe, ja ne mogu da navijam, ajde ako, da kažem ovako, ako je Petorka Teodosić, Davidovac, Mitrović, Nedović i Gidritis. Ja stvarno ne mogu da navijam protiv njih. Znači, možda ne moram sada da skačem po kabini od sreće. Ali kako može bilo ko da navija protiv Teodosića, kojom smo se svi radovali milion puta, protiv Davidovca za koga smo navijeli pred dve tenelje, protiv Nedovića koji isto igrao dugo za reprezentaciju i protiv Mitrovića koji nam je bio gost ovde, ja sad govorim lično. I Gidritisa, a navijaću za ovaj Litvance, neću ovog. I ovo isto važi za, za, za navijače zvezde koji navijaju protiv Partizana kada igra evropski timovi. Ja sam dobio dosta poruka kao navijamo protiv Zvezde zato što je Žalgiris kao konkurencija pa top 10, ne znam šta. Ljudi, ja stvarno ne mogu da navijam protiv Teodosića, Davidovca, Nedovića i Mitrovića koji su na tom, u tom trenutku na terenu. Znači, ne da ne mogu da navijam protiv njih, nego valjda logično da kada se ponavici da, da navijaš ali možda ja razmišljam, razmišljam ovaj, potpuno drugačije. E, Kuzma, piti ovde do, dosta stvari u vezi Ivanovića i nekih odluka, rekli smo da nećemo komentarisati, sa druge strane ovaj, kritikuju nas zbog toga, da. ali u suštini, s jedne strane, je naša obaveza da kažemo, da mislimo da je u nekom trenutku trener možda pogrešio, ne da je pogrešio, ne mora tako da zvuči, zvuči odretno, ali da neke stvari ne razumemo. Da tako? A, šta je sećaš to što, se, što ti večeras nisi konkretno razumio? Sećaš se, sećaš se mog stava, a i nadam se da se sećaju svi koji, ovaj, koji gledaju, da ja nisam pristalica činjenica da će energija na parketu biti dovoljna. Dakle, da imam 12 istih koji isto trče i koje sve, valjda ima neki koji bolje zna košarku i onda bi se opredelio za njega. Ivanović tu, ne mu kažem pravi grešku, on veruje u to. To je, to je nešto u što on veruje i odjednom izlaze naprasno Simonović i, i ovaj Tobi i nema ljudi više da li su stradali negde, znaš, ne, šta im se desilo. Uh, ja bih se opredelio za igrača kojima verujem čak i ako izgubim. Dakle, ovo što kažu zašto nije ovaj, on ima pravo da se opredeli za petorku. I ta jedna petorka je donala neku dobru priču. Dakle, nije sad, e, mi se gledamo, znaš, šta se deša iz minuta u minuta, e, da je ubacio, pa jevi ga, e, da je ubacio, da je ubacio tog, možda ne bi bilo ove prednosti i sve to. Ali mi se ne sviđa što, su, što mi deluje da su svi igrači isti. Ja to prvo polazim od sebe. Nikad nisam mogao da se pomirim s tim da ako sam ja na parketu ili nisam, da je tom treneru isto i želim da verujem da tim trenerima s kojima sam ja radio nije bilo isto, jer prosto znaš, svako od nas misli da, da, da je bolji, da vredi više i da donosi nešto i negde se i eksplicitno pokaže, ali tako kad imaš niz pobeda od 15, a ti igrao 15 puta po 30 minuta, nije teško zaključiti da je to dobar recept. Ali ovde mi deluje da, da, im, da samo ima jedan, jedan, jedan ritam koji mora se ispoštuje u smislu energije što je s jedne strane opravdano, a s druge strane kada se lomi rezultat, izvini, mora bude najpotentnija puterka, Petorka poetorka što voli Darko da kaže, najpotentnija napadački. Neko odmah afrička šljiva. Pa odmah afrička šljiva, no? svi, svi po šljivu mm -hmm. i u igru. I ako je to rešenje, ja sam za to. Samo se dobije utakmica, a onda ćemo da analiziramo šta nije valjalo. Ali opet su bile neke petorke koje su jako čudne. U momentima kada nije ni malo zanimljivo da budu čudne. Tako da, ovaj, tu tu vidim ne mogu da kažem grešku to je njegov stil igre ako posmatramo baskoniju ako posmatramo sve to je potpuno isto ja to ne mislim da, da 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 bih praktikovao i ne mogu da pričam šta drugi rade definitivno Željko Bradović nije takav je li tako nije neko ko će držati nego će da da traži pre svega da da, da bude dobro dobra proizvod ali kažem to je pristup igre i iz tog razloga ne mogu da vidim opet kad kažu trenerov poraz i sve to Znaš, u jednom momentu kažu šta radi Hanga, a Hanga je u tom trenutku najbolji igrač zvezde na parketu. Znaš, pa onda povuku. Pa šta radi ovaj, ovaj onda veže dve trojke. I tako dalje. da. Znači, može odmah, možemo i do sutra, odmah se povlače. Znaš, tako da možemo do sutra, naravno ne reagujem i ne uzivam za zlo, to ljudima prosto navijači su i potpuno ih razumijem, ali imalo je danas mnogo smisla zašto su pojedini igrači na parketu. I da li mnogo dobrog toga? Rebre zvezda je vodila od kraja prve četvrtine. 17, 8 je bilo, na primer, a četvrtina je završena dva razlike za zvezdu. Dakle, ti si napravio neki ozbiljan napor već u prvoj četvrtini da prestigneš i od tog momenta si vodio do, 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 do 8 minuta pred kraj. Do 6 minuta pred kraj. Pa čekaj, bre, nije, nije valjda slučajno. Na stranu što ovi nisu igrali dobro. A tebi delovalo na onih plus 9 za zvezdu da možda bude problema? U tom trenutku kada si vidio igru i sve? Ne, ne, naprotiv, ne igrački. Znajući šta se dešava Tako je, ne, uopšte mi ne je. Samo ako sad ide izgleda drugačije. Zvezda je u bonusu, oni nisu. Ok, ajmo sad tvrdo, ali do imbecilnosti tvrdo. Neka idu na liniju slovnog bacanja. Pa čekaj, Evans je promašio svako prvo slovno bacanje. Svako jedno, jel tako? Pa znači on koji mu pricak bio da, da kako odla, odla, odla se primiče kraj da on pogodi bacanje. Ne kažem da Bolomboj treba da napravi neko svetsko čudo kad ga čuva u 1-1 pa on da iz onog fade away da trojku. Jednostavno kvalitet igrača. Ali ajde odgovorimo nečim, nečim mudrijim od ovoga što, što je Zvezda odgovorila. Tako bi ja razmišljao znaš, da li izašao je izašao i da li je ušao, pa mora i da se odmori, nije, nije sad, ne možeš ti Mitrovića držiš do, do imbecilnosti, pazi, drži rezultat, o, onaj njegov ulaz, e, znaš, onaj, onaj Teodosići ulaz je bio potpuno fascinantan, najsporiji u univerzumu, i jedva stigo do koša, e, znaš, i, da i pomisiš, i pomisliš što ubija protivnika, znaš, što potpuno ubija protivnika, i onda neke nelogičnosti koje se dešavaju, ali kažem, zaista mi je najveća misterija. Šabaz mi nije misterija. Mislim da je bio danas previše nonšalantan. On je sve nešto igrao u nekom svom ritmu. Tri puta uđemo u ovaj, u, u situaciju da se svi pre televizorom pitamo, a što ovaj napad traje ovoliko dugo kad nema nikog... A ono njemu ispadne lopta pa je on ponov uhvati pa se... Vrlo neobično. A, kao da nije ubacio neku drugu brzinu, dade onu trojku, što je opet bio jedan bitan moment i kad pogledaš te momente zvezda se odlepljivala. Gedritis van igre potpuno opet daje neke bitne pojene, pa na kraju promaši i ceo koš. Stvarno nisam video kod njega. Jednostavno, mnogo toga nije išlo, a Zvezda je bila u prednosti. I, kažem, da je Nedović i Ole nešto kvalitetnije uradio od onoga što je radio, ja ne znam više u koga da gledam. Sada gledamo Davidovca što je šta, što je promašio trojku i što da, je trt. odigrao opet odlučno da mi je poskidao sve, tri, tri, pa naravno, daj. i opet igra najpametniji u odbrani. Da da kažemo nešto Bolomboju, zašto je kriv? Pa okej, okay. zašto je kriv? Zakasnio jednom, on je jednom zakasnio... Jednom... Da li kasnila je Zvezda mnogo puta? Ne, ne, on, ne, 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 on je jednom, on je jednom put. zakasnio, yes. dakle, čak i nije najviše puta zakasnio. Opet dao neke pojene, nešto se izdupeto u napadu, dao neke, znači kad je ovaj pao. Yes. U Tkiviću sam, op, šta sad radim, daj dan koš, i nije bilo čak ni toliko loše. Mitrović najbolji. Šta da zamerimo Mitroviću? Mislim, ne znam, znaš, sad sad ići od igrača do igrača i tražiti neke zamjerke ili da pitamo što Jagon igrao. Pa čekaj, igrali smo triple maker. Igrao Teo, igrao Šabaz, igrao Hang. Pa je stvarno trebao i četvrti za žalgir. Da je igrao Jagon, onda bi neko pitao što ne igrao Hang. Pa da, što je sa novoj ušao i tako dalje. Ajde da nemojmo, nemojmo to šta je kako je bilo. Ispuštena jedna utakmica koja je vrlo lako mogla da se dobije zaista sam ubeđen da kvalitetom igrača onim što je prikazano da da je Zvezda mogla do pobede da, da, da mi stalno pričamo e sad treba nešto na pa ajde <laughs> mislim ovo je, već ne znam koji put protiv Žalgirisa nikako na i mislim da Zvezda je izgubila dobru priliku da bude među malom malim brojem klubova sa 2:0 ne pri to sad neku nenormalnu razliku ali ti daje jedno zadovoljstvo da si otišao na jedan dalek put i pobedio daje ti jedan mir, daje ti jednu dobru atmosferu, daje ti sve. Jer šta sad? Šta će sa sutra piš? Uh, Ivanović držao trening 82 sata. Tako, pa to sledi. Evo, sutra odmah u novinama, kao što se sprdaju s nekim stvarima, tako će i ovo. A neke stvari moraju da se poprave. Ali kažem, mm. ne mogu da uprem baš prstom, osim na moje razočarenje lično, da Nedović nije, nije na nivou onoga čega treba da bude. I to je jedino što meni smeta. Ovo ostalo možemo pričamo o hiljadu stvari, da analiziramo potom koju utakmicu, da, da, da vidimo ko je pogrešio, ali da Zvezda mora agresivnim momentima kada se, kada se jedna ekipa koja se time hrani, koja ima celu dvoranu iza sebe, Pa, pa faktički ne postoji Izrael i Žalgiris i, i Beograd. Nema ni jedna druga dvorana gde su svi iza tebe. Dakle, to su mesta na kojima treba biti oprezan. Ne dati mu to. I onda u onim momentima kad Zvezda uzme loptu i krene polako, u, rekao, ovo je odlično, sad se troši vreme, pa će sad neka minijatura, ono je izgubljena lopta. Ono je izgubljena lopta. Tako da šteta, mogli su do pobede, nisu Sle, sledeća utakmica kad? Jel već utorak? U nekušta, sredu. Već u sredu? Pa Partizan igra utorak, Zvezda igra u sredu, Zvezda pre toga ne, igra u čačku. Ne, već u nedelju, sad u čačku. Da. <laughs> Tako Ili dalje da, u čačku? Mi da, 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 nisam promenio, da. Uh, Gandhi, molim te stavi pol da vidimo da ljudi ovde malo se igraju zato što vidim i da su nervozni, a vidim i da konstantno to komentarišu i uh, stavi pitanje koga krivite za poraz zvezde, CZ a trenera B igrače i C stavi i A i B. Da vidimo zaista kakve te odnos nećemo sada ovo što pišete ovde da li treba Ivanović da ide ljudi nemoj da smo neozbiljni posle drugog kola jednog poraza u završnici kakav da, god ajde, da, i da, težak da, da to je stvarno sada na, na, već ono na drugo, marginama drugo, da. opet pričamo nemoj da ni podaštavamo Žalgiris nikada, Dak, nikada. Imaju, tam... imaju, tak, pogotovo kod kuće Ako su oni izvukli utakmicu protiv Virtusa koji danas demolirao Monako, onda znači ne radi se o ekipi koja baš nema pojma. I ja nikad ne mislim da Žalgiris nema pojma. U kakvom god sastavu da igraju imaju taj osjećaj pripadnosti, borbe, 40 minuta i šta treba da uđe i šta ne treba da uđe, na kraju sve ušlo, evre, ti čovje, čovje šutne trojku, ovo je skoči zakuca. kuca. Ona šutne trojku, ona šutne levi polu horog, ona su nas zvizne u obruč, uđe u koš. Dakle, jednostavno, ovo, zaslužili su trudom i radom i to je to. E, za sada Kuzma uglavnom krive trenera, ali znaš šta me zanima? Ovde nas često nazivaju novinarima što je jedna od većih grešaka poput ovih večera zvezdinih, e, zašto smo mi košarkaški komentatori. Ja čak I nije, to. nije čak ni... Da, dobro, komentariš na košaku. Jes. Ali e, nije č, čak i neprovedno prema ljudima koji su završili fakultet političkih nauka, školovali se da budu novinari, sada kao mi smo novinari. Ali da li novinari imaju pravo da na konferenciji ili posle meča pitaju Ivanovića Mi, zašto neko nije igrao? Mi, mi. I da li on ima obavezu da odgovori ili da kaže to je moje, ne bih tu dalje sa vama, jesim. to je u Walkeru tim. Da, to, to me zanima zato što ljudi konstantno o tome pričaju i o tome će pričati. Obaveza da li on sada kao što Pešić smo rekli da posle poraza treba da izađe i da nešto objasni? Jel' on mora ili treba ili bi trebalo kako god da objašnjava neke svoje poteze? Ne. Kako god da su. Ne. -nikad nije bilo ja nisam čuo konferenciju za štampu da je neko izašao i znate šta, sad ću vam reći, ja nisam stavio Marka zato što me malo nervirao. Ali ako neko pita, i ako je nešto baš onako očigledno, da evo sam si rekao, ne da igri odvojice. Ako neko pita, nisu, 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 nisam zadovoljio onim što su uradili na terenu. Kraj. I snosiš odgovornost. I ja mislim da u ovom trenutku Ivanović ima osjećaj odgovornosti. Ne vjerujem da će prebaciti nekog drugog. Ali iz njega je to jedna utakmica. Za nas gledao se nije. Za nas je to da idemo taj Žalgiris, je tako? Znači, njega je to jedna utakmica od uh, 34. I, I ako budu bolji igrači, bit će bolje. I ako se ispuštuje to što se dogori, sve to ima neki svoj rok trajanja. Nemoj da pričamo o prošle godine kad je došao i kad je bila pobeda, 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 pobeda. Niko nije pitao ništa, je tako? Pa ne možemo sad, e, Šta se desilo? Pritom se ništa nije značajno zmetnjalo u timu ili ni koncepciji ili igrač. Aps, opravo kažem, apsolutno ništa. Nije on prošle godine igrao jednu košar koja se igrao drugu. Dakle, ajmo Maro da budemo realni. E, opet, e, koliko god možemo i imao sam opet srećna okolo za da svima trenere kojima verujem, imao sam i one kojima ne verujem. Opet je do tebe. Može to da bude postavljena loša taktika. Može tu da bude hiljadu neke stvari koje su loše. Ali kod mene je lopta. Kod mene je lopta ja ću pozove mog najdražeg saigrača s kojim se razumem najbolje i mi ćemo damo koš. Neka ova trojica, ovako ću da ih postavim, pa ćemo da smislimo nešto pametno. Pa nekom viče igra se 28, a mi odigramo 36, a ako damo koš, <laughs> neće imati ništa protiv. Da. Tako da, opet je do, do, do proizvođača, nije to bilo na tom nivou i kažem, odbrana je Pogledajte, ajde, vratite, imate svi premotavanje, pogledajte na devet razlike. Jedan nesporazum Teodosića kad Butkević zakucava, drugi nesporazum, pa se ne zna ko izlazi, ko ne izlazi, i treći onaj pas na ovoga šmica koji daje koš. I šta ćeš više od toga? To je tri trojke u, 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 u minuti. Nema šta dalje pričamo. A da mu polomiš ruku kad krene na ulaz, to je dva bacanja. I ja ne mogu se otmem tom utisku, zaista ne mogu. Ja, ja stvarno volao bi da vidim kad bi ja bio pet minuta trener i kažem vidi kad oni primi loptu na trojku, ne staješ ispred njega, ne, ne zanima te da li on fintira, ti ideš i gruneš u njega. Znači, nema ono kao sad on uradio, a ti stao. Ne, ne, ti nastaviš da trčiš. Je li to toliko teško? Pa nastaviš da trčiš, čovjek. I on kad napravi fintu, ti samo kreneš kao na loptu, srećom sudije više ne gledaju to kao pre godinu, dve, da li si gađao loptu ili da li je bilo milimetar levo i desno, malo su se kultivisali, mada opet su bile neke odluke koje su potpuno vam pameti. I, o, i neću o sudijama, jer stvarno, izgubio sam prošle godine toliko živaca i toliko priče o njima, ja ih nisam primjećivo, tako da ne bih žel... Nastavljam, nastavljam u tom maniru. Gubiš i sad, samo si odlučio da više ne pričaš i onda se ne padaš u vatru, tako uzmem, prizni da, da ti nije sve jedno. U smislu da, da sudije kada prave greške, Ma da, da konstantno i kada tako, smo, da, da kažem, da. ne razmišljamo o nekom ne, ili... Ne, ili... ne, Gledam košarku, ja gledam košarku, ja sam se, ja sam se strahovito iznervirao na, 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 na utakmici da li Real Virtus, kad je bio neki zamišljeni cilindar čoveka koji je skočio uzo loptu, on kaže ušao mu u cilindar, ovaj, ne, ovaj čovjek nije ni krenuo na loptu. I sad ovaj je kriv što je skočio i što je doskočio na njega, jer ovaj bože moj stajo tu, slušaj stajo tu. Ej. I sudija objasni Skariolu koji verovatno za 50 godina karijere nije čuo takvo objašnjenje. I to je ta neka oči, pravila je to, koja je prošle zone. To su ta neka pravila koje oni izmišljaju da, bi, da ne znam šta, da bi valjda još veća konfuzija nastala. Uh, već imamo mnogo ljudi u anketi, 1400 ljudi u live 600 je glasalo od čega 50% kaže da krive trenera 15% igrače 35% krivi sve mi ćemo naravno da pričamo igračima pojedinačno Kuzma je ovde zakačio Nedovića, pričat ćemo naravno i o tome a volao bih i da vi komentarišete u tom trenutku ono o čemu mi pričamo naravno da ćemo kasnije da govorimo uh, i o drugim mečima i da ćemo odgovaramo da na pitanje i na kraju ćemo opet da se zezamo sa onom ili ili e, anketom. Kuzma je na početku rekao kako smo odmah prešli na zvezdu, pa zato što e, smo kasnili i čekali ste nas, pa ajde onda da odmah pređemo na stvar, da ne bude sada da smo ste čekali zbog nas, pa još sad ih držimo 15 minuta i pričamo o nečem okolo na okolo. Ali Kuzma sada dok je sveže, Reci mi, šta je sada situacija za Zvezda? Dakle, jedan poraz na strani protiv Žalgirisa iz tog ugla zaista. Ne možeš da kažeš da je to neka tragedija. Ne ovakva utakmica sigurno da sada poloči neka pitanja. Da li se sad nešto menja? Da li sada recimo uh, ima pravo neko da nešto kaže? Tu mislim recimo i na neke igrače da sada možda budu vokalniji da kažu čekaj neću ja sutra da treniram 9 sati, Ako mislim da ja recimo nisam ništa uradio, jel ovo može da naruši to nema ništa, to nešto nema, to ja Nisam, svi smo trenirali, to ja nisam, ti si, to ne važi. Ne, ne, ne mislim na drugi igrače, nego tipa stvarno neću ja sada da snosim poznice ako, ako iskreno misli. Taj Todosić, ne vjerujem da krivi sebe ili krivi nekoga, možda se sa nečim ne slaže, ali sad on sutra da ide da je radi kamikaze. Cela priča mora da ide u, samo u jednom smeru. Momci, ajde budemo bolji. Ja ne mogu da znam kao i niko od nas, kakva je situacija u, u slačonici ko drži tu neku kontrolu. Po meni to bi trebalo da bude Teodosić opet u saradnji sa trenerom. Ne preko njega, ne u raspravi, ne u bilo čemu, da se ukaže nešto što nije valjalo. Ako neko misli da je ova utakmica bila dobra, ja se ne slažem da je bila dobra. Zvezda je potpuno nadskakana. Dakle, oni su imali 4 miliona skokova, ako mene pitaš, i svaki su nekako dali. Zvezda na to nije odgovorila kako treba. Zvezda imala tu neku uh, to neko tu neku viziju Teodosića sa nekim fenomenalnim pasajima, sa Mitrovićem koji... E, vidiš sad, e, moram da, taj moment, znaš koliko hvalim Mitrovića onim fenomenalnim odlukama da iz short rola baca pas. I setim se sad, danas kad se ovo desilo, setim se u momentu kada pas leti u Ćošak, ja se setim Slobodana Nikolića, čuvenog i je dugo vremena najboljeg strelca Crvene zvezde. Ne znam da li je sad neko prešao u vojstvo, ali on nešto drži i broj utakmica i broj poena i tako dalje. I kaže ovako, levo sam ja, a desno je ne znam ko. Koga biraš? Pa ja kažem pa tebe, jer čovjek je šutirao trojke u nenormalnom procentu. Danas kako odlazi lopta ka Bolomboju i situacija je Demitrović, može da koš. Pitanje je koliko je to košarkaški. Da li me razumeš? Gledam da, Sad karikiram, ali prosto, ja bi više volio da je Mitar šutno na košu. I, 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 ja, ja, možda sam redak, možda ne bih nema uliki broj ljudi, ali ja bih rekao, okej, okay, nije mi problem što je promašio. Jer ovo je veća neizvestnost. Bez obzira što je košarkaški uređeno, apsolutno sve, samo pogrešan čovjek na, na tom mestu. Jer nije nek, bolomboj neko kome treba da poveri šut sa tri, ako si ti na dva. Povukla ga je lopta, povukla ga je rezon, možda i nije znao ko je, možda je to je ispravna stvar, onog dana kad Bolomboj bude dao trojku, možda će to biti najispravnija odluka koja postoji, ali danas, danas nije. Dao jednu, nemoj ga tako, dao da, protiv da, da, osvala. Zato i kažem, ne mora svaku da ne preteruje, onda će ga čuvati potpuno drugačije. Međutim, bilo je tu, kažem, jako dobrih akcija, jako dobar protok lopte, naročito u na onom momentu kada, kada je potpuno bezidejnost. Ne, nismo mi danas gledali jedan idejno savršen tim protiv jednog kojem nije išlo. Naprotiv, jedni i drugi sa malo ideje u napadu spora igra 38 yes. 35 poluvreme pomisliš da znaš u 14. minutu pojedinih utakmica bio taj rezultat ali sve je to okej okay. međutim ti znaš da ja uživam u tome kad ima i te neke lepote danas je nešto nije bilo danas je bilo mnogo grešaka mnogo konfuzije i kod jednih i kod drugih neverovatne odluke neverovatni rezoni snašao se bolje žargiris u stvari imao taj nalet kada ja mislim da su oni u fazi da ako sad, ako sad ne nagaze, da je to gotovo. I samo ta treba da osetiš da je to to. I šta bi se desilo da si napravio tri faula i prijavio sva tri i sva tri puta idu na liniju slavnih bacanja, to je šest. I dalje nije devet. I niko nije u problemu. I samo izrotiraš, jer stvarno zvezda na klupi ima kad ti vidiš da jedan igrač uopšte nije igrao. A ova dvojica su izašli u prvih sedam minuta. na tom ima ko da pravi faulove, nemojte brinete. Ali nekako, Mislim da se ništa neće promeniti. Mislim da će i da je već Ivanović u sločionici konstatovao da mora bolje, da mora da se sluša šta on kaže i tako dalje. A ruku na srce, potpuno sam zatečen ovaj iznenađen Petorkom. Zaista nisam video ni ni u jednom ovaj konceptu sa sa visokim igračima Davidovac i Rokas zajedno sa Šabazom Da, to je stvarno neobjašnjivo. Ja kada pitam da treba pritretiti Duška Ivanovića, e, to može ne da se uvije, ali da ne bude što ste počeli s tom petorkom, nego šta ste želi da postignete sa četiri visoka igrača. Da li Dovac, Simonović, Tobi Gidritis? Da, a, gledaj, sad odgovor hteo sam postignem ovo, ali to se nije desilo. Pa daj, odmah sam promenio. Mislim, sad znaš, ne moramo baš, mislim, očigledno, postoji neka ideja, da li ja vidim, nego je mene zanadilo. Ali šta si ti, kada si ih video i nešto ne, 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 si pomislio, ne, nego ne, šta se dobija tom petom? Ne znam, ja ne znam. Vidim, da se nešto dobilo, da je Zvezda vodila 10-0, onda bi znao. A ovako ne znam, ništa se nije dobilo, osim što je bilo 10 razlike za za ovaj za Žalgiris. Tako da, ali ne mogu da ne poštujem odluku kad ti vidiš nešto, Opet je to neke neka stvar treninga, opet si nešto zamislio. Sećaš se da smo pričali da da će da će visok igrač biti na Kenanu. Pa je bio, al' tako. Dakle to su neke stvari koje koje se mogu pohledam. da predvide. Ti si pričao, ovo, da. ti si rekao. Ovo sa dvojicom, ovo sa dvojicom, sa dvojicom spoljih visokih zaista i pritom pritom vidiš da Rokas nije u, svoj, u svom elementu da li on nije naviko te kretnje da li njemu više odgovara tek Davidovac ne može duđe u kretnje za dva i onda smo gledali izuzetno statične napade prvih 6-7 napada, ničega i okej, okay, ja i sad to prođe i eksperiment nije uspeo ne moraš samo da ga pamtimo 25 godina znaš kako je počeo, da je Zvezda pobedila niko ne bi ni rekao kako se počela utakmica ali nije. i to je najveći problem više je zašto nije nego kako, šta si eksperimentisao Uh, koliko smo puta videli zvezdinu utakmicu da se promeni do slovce svih 12 igrača u prvoj četvrtini. Nebrojeno puta, ali tako? Znači ima tu nešto što se traži. I kad se nađe, ja bi to rekao, ok, sad sam našao i sad cepam. I sad su kozmetičke promene. Kad mi neko prijavi slušanje u stojim, jer kad ima četiri faula. Ne vidim razloga zašto bi ja sad tražio istu energiju. Pritom, ovi ne igraju energetski ništa bolje. I oni igraju pozicijalni napad. Razume bi da oni sad trče kao munje po, po terenu. Međutim, ne. Tako da jeste čudno, ne mislim da je alarmantno, ne mislim da je dramatično i dalje mislim da je Zvezda bolji tim od ovoga što je prikazala, ali zaista pitanja koja ne, ne, ne da tražim odgovore, ja ih ne bi dao. Mene neko da pita šta ste mislili, rekao bi sine, ko si ti? Pa zašto sam odlučio? Tako da ne mogu da, da kažem da bi da stojim na strani bilo koga ko bi pitao, pa sad neko treba obrazlaze šta je mislio po tim. Ali jeste čudno da jedan igrač koji igrao fenomenalno. Jedan drugi igrač koji je otvorio utakmicu protiv Asfela još fenomenalnije provedu na parketu u 7 minuta. Jeste čudno. A opet s druge strane, nije ih bilo od 7. minuta. I Zvezda je do 33. imala 9 razlike. Šta bi sad ti pregovorio? Šta bi rekao? U, e, a da su oni bili, bilo bi 20. Šta bi, mu ja, šta bi mu ja sve rekao? Ne, bi, to ću ti kažem. Postignuta je neka, neki, nešto je pronađeno u svemu tome i glavni trener je rekao, ne diraj, ovo dobro ide. I išlo dobro. Malo se smirilo sada u četu da li je Sam bilo smirio. neko banovanje, ali onako, sad ću ja da podinem, slušaj kako ću da, da podinem sada ovo. Dakle, potpuno se slažem da kada ga pita neko ko, znamo gde nam je novinarstvo danas, treba da se pita, ali treba i da se zna ko pita i kako pita. Ali, ako ga neko pita, sad, zašto ste igrali sa četiri visoka, i kao što si rekao, ti si baš titram, ti rekao, sine, ko si ti, da ja se te i pravim. A da li sme iz kluba? Evo, konkretno sada neki čovjek iz kluba, znamo koji, da kaže, ne zato što da mu se ovi ovaj pravda, ne da ga zove šta si to radio, nego samo da kao što je Vlada Kuzmanović sedeo kod kuće i rekao ja ne znam šta se ovde desi, da on koji ipak snosi Evo, isto neko odma, odgovor za ovo, tako, da li sme da dođe da kaže, odmač, da, da možemo odgova. da se vidimo, da samo znam sledeći okay. put kad to radiš, da ja znam o čemu se radi. Opet se ne radi, moraš da imaš poverenje. Znači, prvo, prvo je stvar poverenje. Znači, sad svakog za svakih svaku četvrtinu kad postavi neku pogrešku. Da, kutu. ne, mislim pravdanje, mislim, mislim objašnjenje nekog tipa, e, šta si mislio, dule? Pa vidi, jako smo loši u skoku. Mislimo da ćemo s četiri igrača da poskidamo sve lopte. A ti u momentu kad imaš četiri igrača, tebi Ula Novas daje ti pin. Yes. Tebi kad imaš ta četiri igrača, ulazi uh, Ilić i skine četiri lopte. Pa čekaj, šta je sad ovaj? Sad je on munja. Pa je tako? Ne, nešto nije u redu. Dakle, imaš čak i pravo da nečem budeš nezdovoljan. Možda je stvarno trebalo bude pokrije sve to. Oni kad raše ruke, burazaru, uh, Oni svi treba da povataju sve. Nismo skinuli. Možda su zato izletali. Što, uh, vidi, malo ko od nas je uzo i nalazirao utakmicu, je li tako? Malo ko od nas može da razume koji su zahtevi. A šta ko je on baš četiri puta kriv za tih prvih osam poena jer je zakasnio? Pa i ja bih rekao si najdi, izađi, izađi, pusti me i te. Nije bilo zamišljeno tako. Tako da, uh, ja, ja, ja jedino što ne sumnjam, da, je, da trener na tom nivou nema odgovor. Koji je sasvim zadovoljavajući ja ću da ih izmislim, ali ću da te zadovoljim tvoje pitanje. Tako da, znaš, zato, zato iz tog smera ne, ne treba pitati, a ni ja ne bih pitao da je Zvezda imala 12 kokova u prvih 4 minuta onda bih rekao, uuu, znači zašto? I naučio bih nešto novo. I ne bi imao nikakav problem. Ali slušaj, odnosu s kokovima, Zvezda 41, Žalgiris 34. Zvezda 20 u napadu, Žalgiris 10 u napadu. Jeste na kraju, ali pogledaj prvu četvrtinu. Zato ti kažem, u, je, u jednom momentu ništa ne ide na ruku. Nijedan procenat, nijedan, ništa ne ide na ruku Zvezdi, a Zvezda vodi. I onda konstatuješ, čoveče, posle ovakvog prvog polona da, mi te vodimo exakt, tri razlike. Da, sad kad iskad krene. Da, da. Ne krene. I ti si nad skaku u nekim skokovima koji nisi realizovao. Pa šta se, šta, šta, kao imamo 20, ali nismo dali nijedan koš. U Šta to što nismo imali još 20, mi imali bi 40, napravili bi rekord, ali izgubili utakmicu. 1650 ljudi u lajvu, zezanje ovde u četu, ima i zaista dobrih komentara, veliki pozdrav za sve vas koji lepo komentarišete i koji pozdravljate i koji se javljate, videli smo sve ovo i iz Tesalonike, videli smo ovo iz Kazakstana, nadamo se da je tamo ovaj mirno. ajde da udarimo like da bi došli što pre do 500 lajka like kako bismo cepali prvi free bet. Uh, I umeđu vremenu možemo da stavimo pol, dakle on je naš redovan, da vidimo koga sada ima više i da staviš za koga navijate, Zvezda, Partizan. Ali ovo što je Kuzma rekao na početku i što je, sa čim je počeo, jeste i poenta, dakle 1650 ljudi u lajvu, kad je teško treba isto svi da, da budemo zajedno Tako je. i da pričamo. Tako je. Uh, a zaista je uh, generalno teško kolo Evrolige gde su se dešavale neke paranormalne stvari, da Virtus onako zgazimo onako ovamo, da Barcelona pobedi to... Olimpijakos. Da, a Olimpijakos gubio na polovremenu i Žule koji je prenosio dolazi, pozdravljamo se u kabinu, kaže, ovaj, pričamo, ja rekom, to će Olimpijakos dokrenuti. Olimpijakos dok povede i Barca na kraju dobije. I evo sada vidimo i da Valencija je pred pobedom protiv Fenerbahča, dakle sve suprotno od onoga što smo mi ovde svi konstatovali i pa Ništa nije, nije, to će biti tolika Tako, zbrka, ništa ovde nije, ni izgubio ni bilo šta. Ali, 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 generalno stvarno gorak je u, u ukus u ustima jest? i kada pomisliš na duge straze, vrlo lako može da se desi da zvezdi jedna pobeda fali. Da li za desno mesto, da li za, A, za koliko? šesto, da li za četvrto. A hoću ti kažem šta je sad u glama, evo šta? sad pitaj tu pol. Koliko ljudi sad misli o Albi isto će se desiti? Evo sad, pošto su videli da je ovo isto, Sad verovatno je u fazonu, sad nećemo ni albu, dobijemo svi misle i to je to. Je li to opravdan strah? Pa nije. Ali se uvuče. Jer Mitrović, mislim da je Mitrović dao izjavu posle. Sve isto je. Evo, Riči pita šta je teško. Teška je atmosfera. Dremu da je meni sad teško za popora zvezda, ja sad kao da nešto gledam. Ne, nego teško je jednostavno kada vidimo i vas kako se ovde svađate, kada vidimo da je koliko je bilo banovanja dosta, a? Žao nam je da se da. svađate. Da, da. <laughs> Tako da ovaj nije ne može atmosfera, ne možemo mi sad ovde da se sprdamo kada vi hoćete da razgovaramo o, ozbiljno, a mi sad da odgovaramo da li vruć jogurt ili da, Hladan burek, tako da hoćemo da posle. Šta kažu, šta kažu tu kozme? Su ljudi iznenađeni. Kakav je, kakav je utisak? Uh, kod tebe na Instagramu i ostalo, na šta se ljudi žale? Naš naš ljudi, da ljudi su u fazonu, najviše su u fazonu isto i sad naravno ima neki koji analiziraju detaljno i ovo i ono. I jeste, upadne u oči da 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 ovo kad kažem ja šabaz nisam nisam gledao statistiku, ali kad kažem šabaz nonchalantno, shvatiš da je šutno jedan od 10. Ej bre. Znači čovjek koji je bez greške igrao protiv Asvela sad čutneš 1 od 10. Kako Nogo se je. promenilo ovde je Šabas bio prekampac pa, sve. Sad Šabas perfektno. Pa gde koga krimer, dovede? E to su i stvari. Da zato zato moramo prvo mora se nešto malo ustali. Drugo, ja kažem ne mogu da uđem u glave tih ljudi kako se spremati za utakmicu. Toliko je utakmica, toliko brzo idu, ne znam da šta svakome prija. Ove oscilacije gledamo. Jako je malo igrača koji koji ovaj koji mogu da drže tu konstantnost e, uh, naporno je. A ne znam da li se spremaju. Majke, ja, ja prosto ne znam da li, da li ja sad, kažem, taj volan ovas koji radi što radi, evo, deset godina u tom Žalgirisu, pa jednom je skočio i odišao do Fenera, pa nije išlo. Da li je stvarno nepoznanica za sve? čovek ne ovde ne ulazi nijedno. Tako? Nije nijedno odišao ulaz. Pa i sforsira gde je nulaz. Ajmo šta će se desiti, ajmo možda se saplete. Otkud znamo? Ali ovo što radi, on to radi jer to želi da te uvede u tu poziciju. Jasno. I radio je milion puta. I... I bilo je tu i dobrih odbrana, i presečenih lopti, i loših pasova, i svega. I stvarno 32 minuta kad gledaš i kažeš, ej, zvezda ne igra ništa posebno, a vodi devet razlike. Jasno. Znaš ti kako to lepo zvuči u, u tvojoj glavi. I sad gledaš onaj sat i pogledaš 8 minuta, sad ću da pokidam. Ne sad ću da čuvam, nego sad ću da pokidam. I uzmeš i krljaš i krljaš. Jel onda lakše poraz bude kada znaš da Zvezda nije dala svoj maksimum Je ne, ne, gore ono gledaš maksimum i neko te nadigra, nego jednostavno ne, Evo, zvezda pitaš, zna u čemu smo... Sada, uz... pitaš, sada pitaš sve, 12 ih okupiš, kada ste dali maksimum? Pa evo kažu da jesu. Jer je bilo dosta propust. Čak i, ne, i energetski, ja ne, vrem, da ne kažem da je lako igrati one utakmice, daleko od toga, mislim. Ali... Kuzma, ako je nešto energetski, ultra je tu. E, ljudi, ajde da je sada pređemo na igrače, Kuzma je naravno počeo sa Nedovićem zato što je to zaista nešto što postaje lagano neobjašnjivo, e, Kuzma je rekao da nije bio na svom nivou da ga neko ne shvati, bukvalno e, misli ono što je i, i ranije pomenuo da Nedović jednostavno ne igra racionalno, ne koristi svoje vrline, a ima ih toliko. I to je sad već postalo simptomatično. Ajde da je jedna sezona, ajde da je su dve sezone. Verovatno se na to ranije nije obraćalo toliko pažnja u u ovim ostalim timovima zato što je naravno ovde sve pod lupom i sve je mnogo mnogo bitnije. Ali ajde da krenemo od Nedovića, Kuzma 3 od 7 za 2, 0 od 4 za 3, 2 od 3 sa penala. Sve o što ja pričam je sada potpuno nebitno zato što zaista posebno kada je recimo ja kada sam video onaj prodor u drugom poluvremenu, sve što se kada se podvukuju se i razmišlja sada sledeći napad i list. Ne. Tako je. A onda onaj zalet, ni u šta. Pa čekaj, ovaj je li ovaj skrenuo uskreno zakuca? Pa idi i ti. I to I napravi, se, on ej, si ranije to radio. Ej, meni I napravi to... faulu napadu. I sve ti je oprošteno. Ali ono što si uradio je, to mogu ja, isto, identično. Pa to neki strah, da mi kao ne strah? Znam, ne, znam je, kao ne, ne znam, ne znam šta je. kao šta je, zato što je to rešavao, zato što mora, jel, jel ti neko sputava, jel si imao malo minuta? Da, stvarno ne, nema sad naš. Čoveče, nema više sad izgovora. A e sad, a samo se vratimo na to kad ti kažeš kad gledaš prethodne timove njegove. Šta si gledao? Igrao je za Panathenikos, Nedović 22, a on bukvalno uđe u sedmom, izađe u 19. minutu i strovali za to vreme yes. nenormalno. Na kraju, pa, pa onda nije igrao na kraju jer je imao neku minutažu koju je odredio trener i onda na kraju Panathenikos izgubi i niko više ništa ne priča. Tako pa Nisi pobednik, to je problem. Teo koji pokušava da se nametne u svakom mogućem smislu. Dva izbora šuta koji nisu njegovi. Ali ih je toliko puta pogodio. Ja tako. I čak, čak za napad Skidan kapu. Ej, pokazuješ da želiš. Nikakav problem. Ući. Ali u odbrani dve, dve odbrane su njihove. Evo ću vamo, neću vamo. E, e. Dve trojke do I drugo. Zaista mislim da što pre počnu slušaju te neke teove savete koji su sigurno na mestu. Da se ne prave neki propusti u odbrani. Jer vidiš da je stalno u komunikaciji s nekim, stalno nešto, komanda, ja, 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 ja bi poslušao. Pa da im šta mi kaže, najiskusniji. Što kaže Mitrović, setim se onog momenta kad je izjavio i kaže nek samo posluži zdravlje pa inak ostane duže u zvezdi. Svi onaj koš kad on samo napravi fintu pa se vrati pod koš i ovim ubaci Eli Upić, nije ona iznad obruča nego ispod pa samo ga ubacio. Pa to je to je, to, to, to on sve vidi. Ali mora neko da povuče. Ne znam više ko. Uh, ajde da pređemo na Teodosića koji je danas bio drugi strelac zvezde iza Mitrovića, dao je poen manje, ukupno 15. 3 od 7 trojka, 2 od 4 za 2, 2 od 2 sa penala, 4 skoka, 4 asistencije. Zvezda imala samo 13 asistencije, ali tu Jeste, Teodosić, je, jel, jel bi bilo možda racionalnije da je Teodosić još više gledao kao sa igračima, ali onda se postavlja pitanje kako im. Tako? U smislu, znaš, četiri, četiri, asistencije za njegovih 26 minuta delo je da je mogao više. Ali jednostavno, utakmica je bila takva i kada zaista pomisliš, danas nije bilo razigranog nekoga pa da ga on gađa, tako? Ma, nije, nije. I mnogo se dugo ulazilo u napad. I onaj Hejs je branio apsolutno sve kako treba. I Zvezda nije uspravljeno i to da reši kad ostane više, pa jeste u određenim momentima, da, ali kad završiš šutem za tri preko visoko igrača, to je uvek meni diskutabilnije nego mora da ima neko bolje rešenje koje je Nedović našao baš protiv Heisa. Zašto je to tako, ne znam, zašto se, ali cijela, prvih šest minuta je tako izgledalo. I ja sam već video da će Zvezda ući u onu fazu kad, kad, kad gubi konce. Srećom, vrlo brzo se to vratilo i ti odlaziš na, po, na č, kraju četvrtine sa vojstvom nišćega. Ej, da, da neko analizira šta se dešavalo, ne bi mu bilo dobro. Međutim, nedostajala je asistencija, sve se igralo individualno, mnogo individualnih rešenja, čak ni ona nisu bila dovoljno dobra, mnogo promašenih zicera, mnogo skinutih lopti koje nisu vraćene u koš. Baš ovaj, jedno, jedno izdanje, a pritom, uh, ma ne, nema, ne, mogu, ne mogu uopšte da analiziram ništa do 32. minuta, ne mogu šta da analiziram. Zvezda vodi 9 i tu je za mene kraj. Kako? Kako god. Pa ozbiljno ti kažem. Ne, ne ulazim uopšte ni ko je dobro igrao. I Getritis, ja mislim, partija za zaborav ali onda je ona četiri pojena vrlo Jasne. bitna, je li tako? I to su mu jedina četiri. Jedina četiri, pa znači tu, tu je ta energija, tu je taj momentum, ajmo sada, nemoj šutiraš trojke, idemo svi nulaz. Ništa. I pritom odbrana za koju sam ubeđen da nije planirana tako da se igra, ali šta je tu? E, da, Gidritis imao 4 pojena Gidritis igrao 32 minute Kuzma, kada nekome toliko ne ide Jel ga forsiraš po svaku cenu? To je poverenje, ja sam za to Jer opet vraćamo priču 32 minuta, on isto igra podjednako loše, nije on sad promašivao u tih 8 minuta pa pravio neki cirkus, nego je već dovoljno ispromašivo. A ti si rekao ja hoću da bude na parketu. I on je tu i tu je devet razlike. I, gospodo, ja, meni je žao što Lazarević nije bio u ekipi, po, prosto, ovaj, a naravno što Lazić što nije bio u ekipi, ja mislim da bi to izgledalo drugačije, naravno ne mogu da dokažem to. Lazić ili Lazarević, ko mi je bilo bitno? Pa bi bilo ko, bilo ko. Samo neki flaster. Samo, evo, na samo neko. flaster, samo flaster, daj, evo, ka, idi na onog hejsa, nema, garantujem da nema eli, eli Nema tri eli upa. ima tri preloma noge, ali nema tri eli upa. Jer tri preloma iste noge? Iste noge, dva, tri puta mm -hmm. bi prelomio isto. Ehm, da, ovo sa šabazom, zaista je malo onako čudno. Ja sam na... Nekoliko adresa čuo pred početak utakmice da on nije 100% spreman, da je čak navodno bila i priča da li će putovati Uh, u Kaunas. On je danas dao 9 poena, od čega 6 od 6 sa penala, trojke šutiraju 1 od 5, a za 2 0 od 5. Kuzma, jel si ti video nešto što je problematično, nešto što je onako zabrinjavajuće ili je to samo jedan loš dan jednog igrača koji je za 14 minuta ipak ispalio 10 čuteva iz igre o To ispalio mnogo? Malo... ih i to i baš ih ispalio, u pravom smislu reči. Nisam video tap tap pa prodor pa odem do kraja. Video sam da je majstor da iznudi faul. Namagarčio je ovoga... Magarca. <laughs> Kako se beše zove? Lekavičus. Pa iznudio i drugi za tri. Sve to, ali nije, gde je taj prodor, gde je taj naskok, gde je tu neka rešenja. Jedna rampa, druga rampa, Pff, čekaj vre. Znaš, ni, nisam baš to očekivao i pritom sve mi deluje u nekoj brzinici. Znaš, nije u nekoj brzini, nego sve to onako idemo lagano. Mislim, lepo je to izgledalo protiv Asvela i svaka čast, ali ajde sad to ponovi još 10 puta, pa onda ne, ubaci. Ja, ja sam imam problem taj što je on nastavio da šutira. Dakle, posle protiv Asvela išlo šutni pa vi... 50 puta. Pa vidi, Danas vi... ne, ide, ne, pa nemoj ne, ne da se veći, vadiš je. ti. Hm, mnogo veći je problem njegov prodor na onoj osnovnoj lopti kad se yes. zaletio i u falu napadu, nego što je šutno i promašio kraj poluvremena. polovremena. Bio je bio sam, namestio se, šutno promašio. Posle pogodio trojku, posle jednu promašio, ali ono zaletanje, gde si krenuo? I zbog čega? Pa, pa, čekaj, do malo pre ti komanduješ igrom i smiruješ. Ali to je stvarno bio moment kad smo svi videli da je, da je tu rupa. Pritom nije bilo rupe, svi stari u reketu. To mora da budu drugačije rešenja i, i, i komandant parade mora da bude. Ja mislim da ga još uvek zvezda nema. A mislim da bi to fenomenalno lako mogli da podele Šabaz i Teodosić. Samo jedan da približe neke, neke, neke razmišljenje. Kako ti je dalo da njih dvojica sarađuju? Ja bih volao da ih vidim na parketu. Ne, ne, ali kako ti je dalo je da njih dvojica mogu da sarađuju? Kako da, mi da... Mislim da bi apsolutno mogli. I da bude Teodosić. Šabaz na prenese, ovaj se tamo... da. Ovo se tamo nešto, op, izleti, primi loptu, ovo uleti dole u dijamant, zabere za šut, sposobno je da napravi sve i poziciju, ali, opet, govorim, u nekoj drugoj brzini, ne u ovoj u kojoj je danas igrao. Oni mu izbiju loptu, na semoforu iš četiri sekunde, on onako lagano je uzme, pa još dva driblinga. Da, še, da, neke, da, ve, ono kad je se ratio nazad. Vre, da, baš se vidi, nešto, vidi se neka malo odušnost, pa, da, je da, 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 Ali ajde, kažem da ipak uzmemo sa rezervom, zato što Čuo sam, da je, da, rezervan, da je povređen. Možda da nije mogao čovjek brzo da igra. Šta ću? da, ne mislim da je neka teška trauma, da. nego samo jednostavno... Samo će biti problematično ako se nastavi. Ej, da je ovo neka utakmica na nekom gostovanju, da je Zvezda izgubila od nekog ko je tu sad briljirao u posljednju četiri, kažeš, je pregazili Zvezdu. Ali ovo smo ovaj gledali. A jedina Vlast. boja bojazan svih navijača je bila, ej, samo da ne bude onako, garantujem. Ne da se izgubi. Ja čak pristajem, da, da, ja verujem da bi prihvatili ljudi 35 razlike bolje nego ovaj scenari. Znaš, uzeli gaze, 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 pa ti prosto ne možeš daš koša, oni brez tegli, pa... A ovako, identično, i opet devet razlika. Što nije bilo deset, znaš, ono kao... Uf. Ne, ali stvarno, prosto šta se dešava sa reprezentacijom Srbije protiv Italije, to se desi, ovo protiv Zlogirisa, Zvezda konstantno protiv Alba, ali to jednostavno, toga ima u sportu, da je u NBA ligi nešto što je potpuno neprimetno, ali se pojavi informacija da lup, sada nije verovatno tako, ali da... Brooklyn gubio Detroita 8 puta za redom, što nema da, ja, pa nikakve pa veze, govorimo da. da Jednostavno nevazoski. tako se namesti i to je to. E, ovde ljudi konstantno pominju Jaga, meni prvo što pada na pamet to je kako je drugačija situacija sada ovih 11 od 10 iz igre Šabaza za 14 minuta toliko bode oči ili poraz od Žilgiris. Kada je Jago šutno 1 od 11 proti 9 na 45 razlike, A jeste, to, niko ne primati, Nije, ne, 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 A bi bilo nešto drugačije, sada, u smislu ne, kada mogu znaš da znam, Jaga... Ne mogu da znam, ne mogu, stvarno ne mogu da znam. I mislim da je zamisao bio upravo ta da Evans nema, da ima problem da šutira i da ide na prodor i čuvao ga je više igrač kad god nije bilo preuzimanja Kad je bilo preuzimanje, tad ga je čuvao još više igraču U svakom slučaju, redko kad je neku bio tu od niskih. Par puta se desio Nedović, ali mislim da je to bila ideja. Hanga odradio odličan posao. Da me pitaš zašto nije bilo više Hange, ne znam. Da me pitaš da li na mestu pleja treba da igra Hanga ili Teo, rekao bi ti Teo. Dakle, ima tu sad mnogo igrača o kojem možemo da pričamo. Ali, ajde da kažemo da nisu svi pogodili svoje mesto još uvek. Ajde, kako to kada se pogodi. Ajde da vidimo neke petorke koje možda nismo videli. Nije ovo sad neka trauma drugo je kolo, da je, da je 300 pa kažeš u je izgubljene sve šanse. Ovako, svi su na 1-1, tri ekipe, koliko ima? 3-4 ekipe koliko na 2-0. Pa na 2-0 nije, na 2-0, koliko? 3-4. Pa dobro, još nije kompletirano kolo, ali trenutno je... Nije kompletirano, koje još igra? Valencia i Fener. Koliko? E... 118-14 kao, ali 74, još... 74-71. Ah, dobro. 118-14. <laughs> <laughs> ali još čekamo da se kompletira. <laughs> čekamo da ima ko će ne? biti na 2-0. <laughs> Trenutno Kuzma na 0-2 su Lyon, odnosno Asvel, Efes, Monaco, Alba i Armani je 0-1, Armani je igrao proti Makabija. Tako, tako da, na 2-0? su Barcelona, Real i Žalgiris. Pa, to ti kažem. I Valencija ide ka tome. Pa, je, to nije nikakva drama. E, dobro, nastavljamo sa igračima, nećemo da ulazimo previše analizu zato što ovi neki igrači nema šta da se priča, recimo Mike to bi igrao 6 i po minuta i šta sam je da kažemo, ništa. šta bi bilo kad bi bilo no. ili šta da komentarišemo 6 no. minuta. Hanga, ajde kod njega da se zadržimo. E, 20 20 minuta, šta? Uno preokret, uno no. energiju, uno preokret, uno defanzivu, uno kontru, tranzicija, polaganje u i jedan flot. Jel on ima pravo da razmišlja u čemu, šta sam ja uradio on loše može, pa da budem? I kako to da da iskaže? Znaš kako? Jel da, može, jel sme onda priđe trener, ne, ne, trener da kaže, da jel šta ja je da radim da bi, ne, ne, pa, ne da bi da, ne, igrao, ali čovjek uh, je u svojoj Euroligu, igrao da, to toliko dugo. To su momenti kada stvarno ovaj, dođe onako baš granica kad se pređe, nisu momenti jedne utakmice. Da, znači da mora da se ponovi da, da, bude... Drugo, znaš, jednostavno, ovaj, kako bih ti rekao, redko ko polaže račune, ali ja, ja sam u takvim situacijama lično, volao bih da čujem da me zagrili trener, ne mogu da me zagrili, bolio da me zagrili. Neću šta je bilo, ej, Da. Redko će reći moja greška što te nisam držao, nego vidi, tako je bilo, spremi se za sledeću utakmicu, sve je okej, okay. Hteo sam da probam ovo, rana je faza, što god da kažeš. Duško Vanović baš ne deluje kao taj Pan, tip koji će kaže, tako da... Naš, on, ali mora nešto, mislim, mora da mu priđemo, kaže bravo. Znaš, ne, ne mož, ako priđeš sad 12 orici, kaže bravo, ko je, onda, ko je onda ne bravo, ko onda nije... Ali pred ovim, pored između Nedović i Stežge, kažeš Hanga... Hanga bravo. Bravo da. A tebi, a tebi ne kažem da, ništa. Da, da, Ne znam kako to funkcioniše, ali kažem ti šta sam volao. I vrlo redko u uspesima možeš da pitaš bilo šta, u neuspesima imaš prava. Ali ovo mi se, kako si ono malo prelepo formulisao, ne deluje mi kao neki težak neuspeh. Gostovanje protiv Žalgirisa koji da, ima da. 1 -0. Sad, da, si samo video rezultat Zvezda poražena u Kaunas Žalgirisa u neizvesnoj završnici. Tako, pa, znači nismo da, gledali. Rekali da, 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 da jes, pa, jes, je a, je bilo, ali, z, ipak smo gledali. Pa ipak gledamo i možemo da zaustavimo sve i da premotamo. To je bolj kao ovih novih tehnologija. Ali uvijek ja da, ti spremim, kažeš kako se lepo formuliše, uvijek ja to lepo formulišem. Znači, dakle, nije ti, ja, to ja ništa ne formulišem, ja, ja slabo i formulišem. Ja sam za formulacije ja i, sam. Ja se trudim i ovo što pričam. <laughs> samo da navedeš mene da dobro da, formulišem, samo da, povedam. samo da, da, da se je uklopim. Da, da. e, idemo dalje. Dejan Davidovac, 27 minuta, 6 pojena, 2 trojke. Fe što je trebao da uradi i što je, nije trebao da uradi. Pa, A kako mati... je promašeno trojku? <laughs> da, što što je pomaš. Meni je veća, da, meni je da je veća, biljete, da se... da sudija ne svira ono faul, a njemu u, u istom momentu uh, sviraju faul nad Budkevićusom. Ali je ga, tako se svira, pa on uđe u raspravu, nema on taj kredibilitet na moju veliku žarost, vada ima takav izraz lica kad ne može se naljuti, pa sudije ne, ne, ne zarezuju pretrano. Mislim da je u pravu, da je ono jeste bio faul, da je ono pre, prestrogo dosuđeno u istom napadu i onda se stvara nervoza i onda ulaziš ti u problem da nađeš neko dobro rješenje i počneš da razmišljaš o tome. Luka Mitrović najbolji poente, najbolji skakač Zvezde, 16 poena, 8 skokova, od čega pet u napadu. Ja mislim da bi Luka Mitrović isto ovako igrao i sve isto radio da Zvezda sutra potpiše Jokića i Embiida da, i sve. Da. Ja mislim da bi to bilo isto tako. Možda On manji broj igra. minuta, ali tačno. On ulazi, pronalazi rešenja iz onih presečenih akcija samo ode na koš, iz ovoga da, iz onog izmisli, iz ovde isprati, znači sve čovek radi. Ono na kraju ono je li bio faul ono što je, što je mu suđeno, mislim da nije. Pa u analogiji ovoga što, smo, što su svirali ovde, kad, kad se okrenuo, kad je napravio rolling, nema šanse da onako baš samo niko ne osjeća ja promašiš, nismo videli povoljnjeni snimak, ajde da verujemo da jeste, to jest da nije, ali kažem, ne mogu, ne mogu da budem potpuno neutralan, a s druge strane, Da, ima ima mnogo ljudi, pa evo izme ostali Saša Nikolić, ovaj pita za za Kuzmića. Odu da ne igra Kuzmić. Kažu usporava igru. Okej, okay, ajde usporava, ali stvarno je pitanje da li bi ovi zakucavali, al tako. Kuzma bi stajao tu, ne bi mnogo mrdo, ali taj bi teško prošao nešto da zakuca. Drugo, Kuzmić zna svoje limite. To ima jedna fenomenalna stvar, znači. Kuć mi zna da nam možda ne može da pomogne, ali će onda bude tu da spreči Eliup. Ja pa onda ko veli, ajde, a ko je da trojku, jevi ga, probao sam, a ko je malo sutra će zakuca. Ali ipak je... Tako da ima tu stotine pitanja na koje mi sad možemo odgovoramo, a kažem, a ne bismo odgovarali da je, da je Zvezda pobedila. Ali mi smo juče, recimo, baš pomenuli tu njihovu centra, centarsku liniju koja taj Hejs i Birutis, nisu to bre neki igrači od kojih treba da se plašiš, ali, ali da to onako... Dakle, Hayes ima od 4 od 4 izigra, mislim da je sva četiri puta zakucao. Ne, ima je ono dugu dvojku. Da. Eto, to je a kako to je mene komentarišeš? Ono je čudo. On je ušao čovjek nervni slom, dobili svi. <laughs> Najbolji zvezdin igrač u tom periodu i onda uđe i valjda ona euforija krene, a on pošto tako tako koncipiran da šutira dok utakmica traje, dade <laughs> sve ono. 90% evropskih igrača ne bi šutnulo više posle onakvog učinka u prvom polovremenu. Pa čak i slavni bacanje. Moj omljeni igrač Brady Manek je najgori igrač za Kuzmu, tako da... Navijam... Pogodi čovjek dva, dva šuta za tri neviđeno, kada je bilo neviđeno. potrebno. Viđe, to je... To je... Uh, to je čudo. Kao što je čudo što je Marko Simonović igrao tri minuta. Počeš u petorci, odigraš tri minuta. Pa stvarno nije mogu... Da li je ispao? Je se sećaš nešto da je ispao? Je se sećaš razloga zbog čega je počeo u petorci, odigrao tri minuta i nije ulazio odalje? dalje? Ne. Je bilo nešto toliko vidljivo? Ja nisam vidio. Ne. Nešto je on sad ispopa, ovaj ne On je samo u jednom trutku promašio tri puta koš. Što ajde, malo je nejasno, ali onda je posle dao. Da. Međutim, to je period kada ovaj, Žalgiris dominira u skoku. Da li je njegova krivica, ne znam. Teško je sad to reći, moramo pogledamo. Nisam baš se bavio vraćanjem snimka da im zašto je ko izašao niti mi je to posao. Pa, <laughs> mislim, sigurno postoji razlog. Kuzma, il, kako, il je li ti posao da ispratiš da li boli ili će? Šta je ovo bilo danas? Znači... Odličan je bio. Čekaj, ušao je čovjek i zatvorio reket i lupio banane i skinuo lopte i svašta nešto uradio i napravio faulove i napravi faul kad vidio ne može da ga čuva i to je legitim. Oni mu su valjom, bap, šta radi? Uće neko drugi, ali odradio posao, nema koša. Skide nekoliko lopti, mitar napravi onu lepu blokadu s dve ruke. Sve vre nekako delovalo kao da se zvezda vraća u život i zvuči glupavo, ali tih tri pojena na poluvremenu, kao kuća. Jeste. Nema šta da se žališ, sam, moglo je da samo da bude minus 10. Da, da. Znači, biraj, hoćeš minus 10 ili plus 3. <laughs> Kuzma, u Žalgirisu šta si video? Jesi video nešto, sad pričamo o zvezdi, ne, pričamo o sve, to taj taj Žalgiris koji, koji znamo, koji pratimo. Standardno tvoje. sve, isto. I gde ih recimo vidiš ove sezone? Uh. Prošli oni su bili na pragu da uđu u top 8, ušli u top 8, ispali u tri meča od Barse. Ja mislim da je, da je ono bila, da kažem, sezona gde im se nekako i neke stvari su se namestile. Sada se do duši igra i play in. Tako da... da... Ja ih vidim tu. Ja ih vidim tu iz prostog razloga što ne, ne manjka upornosti, posvećenosti, cilja. Imaju za cilj. Ti snimiš sve one, one igrače, one, znaš, one stari igrače to sve one face koje bi sada uđe na teren u, ušo i oštemo sve živo i ne bi bilo koša Jeste. i pao bi u nesves, znaš to je taj taj kultura njihovog odnosa tako, tako prema tako, igri tako, tako i ti pogledaš sve one njihove bivše i shvatiš da je to tako i nisu mnogo rizikovali sa američkim igračima taj hej se dobro uklopio može da čuva svakoga koga preuzme što je vrlo bitno mislim da smo malo um, neobjektivni kada kada pričamo uh, um, o kvalitetima ta dva centra, pa kažeš ovdje ima, ima, stvarno ima svašta, ali oni odradiše posao. Pa čak i taj na kojeg se ne igra, on skinu neke lopte i dao neke poene, ali tako? I zakon. Ne, ne, ne. Tako da, treba biti malo realniji, ja ne volim one priče i ništa mi nije jasno kad neko kaže, uuu, zvezda partizan F4, čekaj, bre, čoveč, stani malo, kakav je F4, idi sa opšte ove dvojice da misliš tako, prebit ćete. Kakav F4 ima da se guli do, do, do tada. Tako da, čak ovaj gospodin trener, čiji ime ne mogu zapamtim, čak se malo isprdo ako si primetio. Pa a komu dolazi u goste? Si vidio to? Pa kaže, predsednik države kaže dolaze F4 ekipe. Biće interesantno igrati. Našalio se čovjek, ali to je tako. Mi mi formiramo sve to. Mi, mi pravimo javno mjenje da je, da je to F4. Čekajte. Kazi smaksvitis Maksvitis. Znači Hoćeš se setiti za 30 sekundi. Maksvitis. Pa ja max. Maksvitis. Maksvitis hoću. Pamti po nekom Max. O, ne mogu Max da pamtim, ali max max Bet, Vitis. Max, Vitis. max Vitis. Max Vitis hoću. Eto. Tako da je on, eto, o, i pobedio i to dve za redom. Da, obe dobio na, na prilično čudan način, ali ljudi, A, ako je, ne... je, Virtus uspio da se oporavi onako od poraza od Žegljivisa na svom terenu i da razvalim onako, zašto Zvezda ne bi mogla da pobedi isti taj Virtus? I, i, <laughs> da, pa, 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 Ali ovo eto sve sam vam objasnio. E, Kuzma, hoćeš hoćeš još da se držimo na ovom meču i ajde samo da kažemo za Bolom Boja, ništa tu nema šta mnogo da se priča. Njega sam samo propustio. šest poena. Ja mislim da on ne može mnogo više od ovoga što smo bili to je danas. on je to što je uradio, to, uradio dobro, tako je. Šta sad mi njemu da. tu da, Znaš Što sam e da je Bolom igrao bolje. Ajde, ja da. se lažemo, mislim stvarno. Ali Teodosić zaista se vidi ogromna razlika, prosto nevrovatno da on u ovim godinama spremni nego ikada i dalje onako komanduje na terenu i, ono, i dalje onako nosi, jeste, uzeo je to što kažeš dva šuta koje su nerezonska, ali ja nesam da zamislim kako bi Zvezda izgledala večeras bez Teodosića, zato što on ipak u određenim momentima nosio ekipu. Jel ja tebi dalo da bi Teodosić mogao da bude taj lider u kojem ti pričaš? da kažeš nema lidera, pa bi mogli to odsići i Šabaz, jer li njegovo liderstvo ipak na neku, u neku ruku ograničeno. U smislu, ne može da igra 38 minuta. Kao nema veze, nema ne veze koliko ste na parketu. Nema veze, mora da se prati ideje. Mora, mora da se prati, mora onda da neku sugestiju, ne može da sedi, ne preko trenera, ne sad trener priča na time auto, a ti priča na time auto. Nego uvjetiš ovog kaže šta radiš. Znaš, mora postoji neka, mora da imaju upoverenje u nekoga. Mislim, teo je to znao da radi, radio je u Virtusu, radio je u reprezentaciji, radio je svuda gde je igrao. Ne može da pobedi, ne, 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 da, ne mislim ja da će on pobediti svaku utakmicu ili da neće izgubiti utakmicu poslednjim šutem, daleko od toga. Nema taj koji je pogađao sve i koji je, koji je samo pobeđivao. Ali prosto mi deluje, znaš, ne ne ne, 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 razumem ga zašto mi deluje da želi pobedu, a onda pogledam ostalih 11, shvatim da su svi mlađi i onda shvatim, čekaj, ne može on da izgleda sad najviše da želi. Da, još nekoga je. Tako da ta energija o kojoj pričamo i to neko poverenje i to da će dobiti loptu i da on ne pravi razliku, da on nalazi najbolje rešenja i danas je nalazio najbolje rešenja i opet su neke njegove asistencije bile te koje su bušile odbranu ovaj, Žalgirisa, ali nedostao je taj neko konstantni o, Mitrović, još neko spolja. Još jedan spolja je bio bitan da, da, da proradi. Kuzmo Zvezda naravne nedelje igra kao i svi e, timovi duplo kolo, a protivnici su e, Monako kod kuće i Virtus na strani. Monako ko izgubio dva meča, izgubio od Valensije tamo, izgubio od Virtusa sada skoro 30 razlike na svom terenu i Obradović je rekao da je u neku ruku zaista neprijatno iznenađen zbog načina koji se gubi, govori na no timeoutu da treba da se podinu u glave ali je baš govorio o tome da jednostavno igrači deluju baš da su bez energije. I Kuzma je juče pokrenuo priču e, o tome kako neki treneri čekaju, ja sam rekao da je Skivičio tu negde, a Kuzma je rekao čeka. I mene ne bi čudilo da ta ukrajinsko-litvanska veza uskoro proradi zato što James toliko divlja i takva leđa očigledno ima da ga baš briga, no, da. da se ja zaista plašim da Obradoviću sve ovo možda dođe glave. Uh, Kemba Boke ne igra, Jordan Lloyd ne igra uh, Mamža i te nije igrao ne znam da li je to odluka Obradovića uh, zbog neke povrede ali bio je potreban ekipi večeras Jank, uh, Domantas kako se brzo Motijunas uh, Motijunas uh, je da i ti ne znaš nešto ma bre, izgovorio sam 60 puta Motijunas, sad Motijunas, ćeš da pamtiti <laughs> On je uh, uklomu erkada i krvario, dakle ima tu nekih stvari koje su onako, namestile su se, ali ovo sa Jamesom je zaista jako problematično i ja zaista nemam problem da te odusić šutne ako treba i 50 puta, zato što znam šta ti hoće da postigne, ali da ti radiš to konstantno i da se ne vraćaš u odbranu i da širiš uki, da te baš briga i da to radiš sve vreme i da ovaj sa crvenim šalom vlasnik sedi tu i da ti znaš da imaš njegovu podršku. A ti mu makneš. Pogodiš jednu od sedam i kažeš za tebe sam je dao. A o Vidi, I bojim se za Sašu Bradović. Vidi, da, zbadi? da, Liga, liga igrača, lepo je rečeno. Nema više tog autoriteta i Saša zna da je, da je, da je mogo da strada, da je ulazio u sukob. Nije to se ispostavilo kao dobro rešenje, James je cvetao, ali sa takvim igračem samo razmišljaš dok kad to traje. Čime on možda bude nezvoljan ja ne mogu da sanjam u jednom klubu u kojem je produži ugovor, ili tako, u kojem, u se osjeća da možda radi šta god hoće. Bio je u klubu u kojem nije mogo da radi šta god hoće, pa se to loše završilo po njega na kraju i, i, CSK je platio tu cenu. Svi su plaćali. Svi su plaćali. Svi su plaćali. Pa to je to, ulaziš u kolo s nekim koji jednostavno više voli sebe nego sve je ostalo i ja to mogu da razumem, ali ja prosto ne bi bilo od takvog igrača. Svi se uzdaju da su oni baš taj koji će da mu priđe na poseban način. Oće do nekog momenta koji samo odjednom je dao si nam prejak trening juče, danas ne igram i šta ti radiš? Možda radiš šta god hoćeš na onoj klupi da praviš izmene, a pritom znaš da nemaš dvojicu igrača koji možda i mogu da ti pomognu da, da nešto uradiš. Lloyd koji mi deluje kao čestit momak u smislu dok igra u zvezdi, stvarno se je trudio, stvarno Jeste, je igrao. Jeste, drugačiji tip napadača, popno drugačiji tip napadača, možda tako. jednako broj lopti, ali zna ali, Ali znaš, ja ti vidiš kod njega to, i on kad, pogreš, kad promašen će kaže, jeste, probao sam. Ovaj drugi, Kemba Vokir, još uvijek ne znamo šta da očekujemo, da li očekujemo Jamesa ili očekujemo Lloyda, možda bude i jedno i drugo. Tako da će biti vrlo interesantno, a u pravu si ovo, znaš, 0 za Monaco koji je poletao posle onog plasmana i sad kao šta šta ti nama kao šta vi nama 02 kao da. znaš koji ste vibre normalni ko je taj koji to radi tako da ne valja sve ovo e, Kuzma naredni protivnici dakle Zvezde kao što sam i rekao su Monako i Virtus Monako će morati da se radi u punoj areni to će biti jako bitan meč za Zvezdu i za Monako i mislim da će posle tog duela onako još više da krenu priče protiv Obradovića ako izgubi ili protiv Ivanovića ako izgubi. Ali posle toga ide Virtus, Virtus koji je 1-1 trenutno je skor Virtusa. Iz ovog sada ugla, ta nedelja se jako brzo bliži, je li bi prihvatio da Zvezda u Narodnoj Nedlji ima pobjede i poreze? Ne. Ne? Zbog zvezdaštva ili zbog... Šalim se. Vidi, dolazimo opet na onu priču utakmice kod kuće. Moraju će i Virtus odigrati u jednu utakmicu koja će opet pokazati u kom smeru oni idu. Ali Zvezda mora se mobiliša za Monako. Monako u ovakvom izdanju, sad je lako reći, u, e, ovo je sad, ništa ne mora znači. Ja, ja sam bio ubeđen da Zvezda dobija ovu utakmicu. Posebno ni plus devet. Pa, posebno na plus devet. No, I od početka, i uopšte nisam ulađen u nervozu, i slali ljudi, vidi ovo šta se dešava, uopšte, nemam, nemam taj osjećaj, znaš, vidiš da će doći na svoje, samo je bilo, i onda se pogodi taj neki, kako ono beše, Mitrović, Ilić, Teo, ko je još bio četvrti, nedo i ne znam ko je bio, četiri, četiri domaće igrača, pa je to isp... i odjednom si u kontroli igre, što ja volim, Na tri razlike si, ali si na tri razlike. Nije nikakav problem. Tako da ne znam šta da očekujem ni protiv Monaka, a kamoli protiv Virtusa koji dolazi ono kao to je već daleko. Međutim, zaista zaista, 1-1 je nešto što je podmoranje. Sve ostalo mislim da vodi u jednu lošu priču. 1-1 zadovoljava ono kad kažeš pobedio sam u gostima, pobedio sam kod kuće, biće teška sezona, trt mrt. 2-0 pravi potpuno drugačiju sliku opet mislim da je Zvezda sposobna, da je Zvezda sposobna i za to, ali to su neke reči. Dela moraju da pokazuju drugačije, opet ću se vratiti u neku svoju karijeru, gde sam zaista bio, bila mi je čas da igram s tim momcima koji su tako gledali. I mi, ja ne znam da smo završili sezonu, mislim da je bila jedna sezona u Beobanci i jedna sezona u, u Grčkoj, jer nismo slovili za favorite da smo je završili sa sa negativnim skorom. Dakle, prosto ideš, ideš da pobediš, ideš na pobedi, ideš na pobede, pobeđuješ sve što možeš, praviš neki taj osećajne nepobedivosti. Mislim da Zvezdi za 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 dobru sezonu ove dve utakmice mogu mogu zaista mogu da znači. U narodu što u odnosu u snaga koji sad definišu da ima samo četiri ekipe sa 2:0. I naravno što dolazi derbi. Dakle, posle te dve utakmice vrlo brza i Partizan i Zvezdi stiže derbi. Partizan ima Barcelonu i Olimpijakos. I Olimpijakos. Jedan je u naletu, drugi u zrma. Ne znaš šta je gore. Da, da. Ne znaš šta je gore sad protiv koga igraš. Znamo kakvi Tako je. A Zvezda kudi kamo ima lakše protivnike ako ćemo po toj logici i trenutnom stanju na tabelu. Ne što će biti lako, nego zato što jednostavno su... Je takva okolnost. kako se sve promeni za 7 dana kuzma da, Makabi da, da, i pobedi da, Partizan da, Zvezda razvali da, da i se. sada da, Partizan da, razvali Zvezda da, da, ja, da, ja, da, i uželi se sad odjednom. Da, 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 tako to ide. Ali Partizan, Partizan na primer sa 1-1 stvarno može da bude zadovoljan. I to ne ono da izgubi od Barcelone a pobedi Olimpijakos naprotiv, da pobedi kod kuće. To su utakmice koje moraju se računati. Evo sad su, sad, su, sad su već napravili break. Dakle sad je samo svaka pobeda kod kuće već već dobra priča. Da, da. Tako da o tome treba voditi računa, ne trošiti se na neke utakmice koje možda ne možda dobiješ, koje možda i nisu štiklirane da ih dobiješ, koje ti neće dozvoliti u smislu snage. Šta misliš kada kažeš ne trošiti se? Pa, na primer, pošto su dve utakmice u nizu, pošto su dve utakmice u nizu i Partizan napravio break, prvi break i nema ih mnogo ekipa koje su pobedile na strani, pobeda protiv Barcelona daje ti jednu olakšavajuću okolnost proti Olimpijakos. Tako bi ja to gledao. Ne da izađeš i sad kao šajla bajla, ajmo da bacamo. Nego jednostavno vidiš da li u određenom momentu možeš ili ne možeš, ne trošiti se, ne, ne ići na onaj raspad sistema, uzaludno, da, da me ne svatiš pogrešno. Teško je to oceniti kad je, ali, ali ima onaj moment u igri kad kažeš ok, probali smo sve, ne ide, možda bude i u prvom polu vremenu, a možda bude i u 38 minutu, ali svesti nekako na minimum potrošnje, jer onda vreba ta abal, taj neki aba ligaš koji hoće da iznenadi, a onda ti dolazi derbi. Prema tome za koji su svi fokusirani maksimalno. Ili partizan domaćan? pa govoriš u Euroligi, u Euroligi i u vam Partizan je domaćin u ABA ligi, ligi. A... Zvezda Partizan domaćin je u evroligi. Obe, obe pada. Dakle znaš, dolazi, dolazi veliki izazov da ti šalješ ozbiljnu poruku. To su ti utakmice za fokus, i kod jednih i kod drugih. A opet ne možda ih odigraš do tada kao e, ovo mi nije važno, kako nije važno. Evo kako izgleda raspored Zvezde uh e, pa do nove godine. Borac dakle sada u ABA ligi u Čačku, pa onda Monako kod kuće, Virtus na strani posle utakmica protiv FNP-a u Železniku 23. oktobra. I onda dva meča protiv Partizana, prvo u Euroligi 26. pa onda u Aba Ligi 30. oktobra. I onda Zvezda igra, um, ulazi da kažem u jedan onako prilično očekivano težak period. Prvo igra protiv Bajana, pa onda igra protiv Budućnosti, pa onda gostuje u Barceloni, pa u Euroligi igra protiv Fene Bača i Olimpijakosa, Mečevi protiv Zadra i Monara tu će da budu, kažem, verovatno upisane pobede. Ali onda dolazi Armani, pa dolazi Efes, pa Zvezda putuje na dva španska gostovanja u Valenciju i Baskonju. Tako da su to ozbiljni uh, ozbiljne protivnici u jednom zato sezone i zato, moment, i zato pa, ja. Žalgirisa, ova pobjeda protiv Žalgirisa daje mono. neki mir, a ne sada ti, kada, znaš, i pred Partizan i sve... Tako je. Tako da, da iz mnogo uglova možemo da posmatramo ovo i iz mnogo uglova je zaista sigurno Svakako. šteta svakako. za zvezdu što ovo nije dobila. 390 lajkova, a imamo 2000 ljudi u lajvu, 2000 ljudi u lajvu. I čekamo 500 lajk like da ispucamo prvi free bet. Da vas pozovem da se subscribe zato što smo blizu 30.000 tog ljubilarnog subscribera. Hvala nam još nekih... Trenutno imamo 300 i nešto mislim. 300... 29! Hopa, ba to! Dakle, vi koji niste, ajmo večeras da, da se raspucamo. A mi ćemo sada da pustimo nešto, a to ide na 3, 4, sad! Jel ide? <laughs> ne ide! Luka piti Kuzmu kad šalje free betove od juče. Kuzminska se. Na? Kad šalješ free betove od juče? A, uh, sutra. E, čekamo 500 like pa da ispucamo prvi free bet za danas. Umeđu vremenu se okrećemo ostalim utakmicama. 36 novih su... subscribera, samo to sam gledao. 36 Sad? u danu. Pa dobro, to je Aj, neka mera. To je neka mera. E, ovaj meč sam ja prenosio Monaco Virtus, nema tu šta da se priča Dobrić je odigrao Ali pogledajte, premotajte i poslušajte šta sam pričao čudno sve to delo, iskreno monako pojačan, a opet to sve zaista skromno, da ne može biti skromnije. Žalgiri zvezda smo prošli, Olimpijakos Barcelona 68-77, Kuzma, tu Barcelonu smo kritikovali, govorili svašta, oni dobiše Efes kod kuće ubedljivo i dobiše se 9 pojena razlike Olimpijakos na strani i sad verovatno je Rože Grimao najbolji trener svih Tako, tako je, tako je. Da se slažeš? Tako je. Idemo pol. Da tako to ide. U... Da li jeste? Ma pusti sa to kakav pol. Tek će kraj sezone se jevamo se crta naravno. Ovaj ali ali dešava se tako je i pogodi se neka hemija i verujemo igrači i možda ko zna šta radi, ali očigledno radi nešto dobro. Tako da vidjet ćemo kome će ova sezona prijeti, kome ne, Biće će sigurno i takvih ovaj, nekih iznenađenja. Ajme, prokomentarišemo ostale susrte. Ovo, nisam stigao da prebacujem baš toliko često jer se igralo je baš u istom trenutku, ali evo ja dobio sam ovde sliku da je ovaj, imao za nerešeno, ja mislim. Valencija Fener? Aha. Ko? Ko ima? Ja da je Pa je promašio, A, da, da pa da je da su ovi taši... dali, pa Každa bio fal, pa je bacio pogodio. nešto. Pa eto. Eto vidiš, na primjer, ta Valencija koja ne deluje kao neka straubalna ekipa, eto, dve pobede. Dobri Monaco i Fener. Da. Ali to je otprilike kao ono Alba prošle godine, krenu 3-0. Pa, ja pitanje, 100% to kažem, pa da kako i, će izgledati. Nema tu sigurno, nesigurno, Ma, mora, sigurno se potrudi. kako sam sigur. Zato i kažem, jako brzo se promeni taj, taj redosled na tabeli, jedna nedelja promeni sve, naravno što je duple nedelje, ali kažem, fokus sad treba da bude na utakmicama i Partizanovo i Zvezdino i pre svega kod kuće, tu su, tu, to, je, to, je, to ne sme da ja se gubi ako želiš da ostaneš u konkurenciji za ono što Zvezdu i Partizan zanima. Iz ova dva kola Euroligi mislim da smo shvatili da su Mumbru i Grimao odlični treneri, da je Banki odličan trener po slove pobede, ovo Bradović, Ivanović i drugi to Bradović. To ništa, što i samo ovi koji imaju 2-0. 2, 5, 2 bar i ostalo. E, dobro, Kuzma, ali imaš nešto kažeš? Dakle, Olimpijakos Barcelona e, smo rekli, rekli smo i Valencia Fenerbahče, ne možemo da pričamo o dublje i više ne, da što nismo, gledali. gledali. Dakle, samo, samo zbog toga. I sada ćemo da pređemo na ABA ligu koja se igra za vikend. Kuzma, e, ići ćemo redosledom ovim po terminima, e, ali moramo prvo da prođemo ovo što se desilo Monaru. Dakle, treći u nizu i opet je bio jedan moment, ja sad to volim da pratim prosto. Opet je Kuzma je sada moment. glavni fan statistike Monara ako vam se nešto zanima, koliko je ko šutira slovnih bacanja, je li ostalo Kuzma sve to prati? Znaš, suviše sam, gleda. suviše sam bio duboko u tim imenima tih igrača srpsko-crnogorskih koji su igrali na ovom području, koji su dobili šansu, koji nisu dobili šansu, koji su tražili šansu negde drugde, koji su morali se probiti. I sa tog aspekta gledam, ni sa jednog drugog, niti imam neke simpatije, niti antipatije, nego prosto zamišljam da bi tu mogao bude neko drugi. A, Šta kaže? Johnson je ponovo na nuli. A, Mavijan koji nije igrao je na 10, Voler je na 11, ali ovaj Marej do četvrte četvrtine bio na nuli. I tek u ovoj četvrtini kada je postignuto fantastičnih 54 poena ukupno, 32, 22, su u stvari dali neke poene. Do tog momenta imali su ukupno 35 poena. 35. I ja stvarno ne znam šta da ovaj, očekujemo, a pritom Luka Božić 780 poena i 312 koliko. Eto. Demoliraju ih. 39 plus minus 34 indeks. Kuzma, ajmo mi da uh, ubrzamo da, malo. Starovlah, Oćemo? <laughs> jadan, minus 44 ima onaj... To kad, Luka kaže da ubrzamo, ide statistika Starovlaha. Plus starolaka. minus, je. Minus 44. Stvarno. <laughs> a Larkin minus 47, to nismo prokomentarisali, da. Znam da ima vas pobornika koji kažete nije to baš tako, a ima i onih koji kažu da jeste baš tako. Taj pokazatelj, osim ako ne igra sa grupom slabovidih ljudi, a ne verujem da igrao sa četiri saigrača koji ne znaju ništa, je ipak nešto pokazuje. Pokazuje da je ekipa igrala jako loše u periodu njegovog boravka na parketu. Ne, ne može to da se sakri. Ne s kim je igrao. To je druga priča. Ali ja ne vidim da u Efesu postoje baš neki teški indijanci s kojima ja ne bih volao da, da, da delim Ima pa dobro, par, par. <laughs> ali, ali mnogo je, mnogo je. Teški, I ne znam što je Euroliga uvela ovo, jer ja mislim da prošle godine nije postojao plus minus. Da, mislim da je bilo. A? sigurno? Pa nisam siguran, ali mislim da je bilo. Pa da bil. Ajde, ko zna. Mislim da jedno vreme, ako ne možda prošle i do skora nije postojao plus minus. Bio u ABA ligi, ali nije bio u Euro ligi, u to sam ubeđen. A, Murga dolazi verovatno sutra u arenu. Trebalo bi, osim ako ne bude neki promen na sport klubu, sada se svašta nešto tumba u smislu ko dolazi? da... Pitu mene da li dolazimo u arenu da gledam partiza. Um, svašta se tumba što se tiče rasporeda. Dakle, imali smo Izraelce ispunjeno sve, popunjeno košarkaški košta radi. Sada to kada Izraelci ne igraju, Biće možda neki promjena, ali trebalo bi da da bude. E, dobro, pitajte nas za Spotify, e, brešćemo to jako brzo, dakle nešto su nam otkrili. Treći odli... put odbijaju uplatu. Da, ali veze, ali ali imamo, znamo, otprilike usmerili smo ovaj sve snage ka tom problemu i gledamo da ga rešimo. Ustanovili smo ga, trebalo bi. Tako da nemojte da se da se brinete, biće to u redu. Pita obrad na koju tribinu ideš. Ja iskreno kada odem na partizan imam vremena, ja prođem sve. Dakle, jedan druga tamo, jedan vamo, 400, 200, imam tu sreću da ovo sa čim ulazim i dozvoljava da, da idem bilo gde, tako da ako budem išao, vidimo se ljudi, šta da vam kažem. Mislim da partizan mora da, da sutra ima ogromnu posjećenost u areni. Ja idem bilo gde, tražim slobodno mesto. <laughs> Ali Ide, nađem, ja sednem eto, već smo došli do Partizana, Partizan igra protiv Cibone, sutra 21, 21 čas, trebalo bi to da bude pobjeda, pobjeda sa um, odmorom nekih bitnih igrača, gde bi drugi mogli dobiju šansu, znate da kod Željka nema opuštanja, ja iskreno se nadam, nije to nikada zahvalno prognozirati bilo šta, ali se nadam da će to biti slično kao protiv Monara, da će jednostavno u napadu onako malo da se ovaj, um, otvori, da će biti neka stotka, Cedit Olimpija Split, Kuzma, Uh, šta misliš o tom meču ili CDV Olimpiju i ko prati uh, ja mislim da će Split posle dve utakmice da je bio nadomog pobede da pobedi opa ba da. to, pa vi se sad hladite uh, Igokea University a odnosno, to je derbi, 110. to je moja omiljena utakmica sutra? Sutra? sutra sutra sutra, sutra. sutra, sutra i, 7, i ovaj, zaista me zanima kako će to izgledati mnogo talenta i u jednoj i drugoj ekipi i simpatično igraju jedni i drugi da to će stvarno biti najzanimljivija utakmica da, da, najzanimljivija utakmica, apsolutno budućnost Krka Ma da ne mogu sad vidu sam da ima i FMP Mega i to će biti dosta interesantno. Ozbiljno. Mladost, Odljivna si, ja? mladost protiv, protiv FNP -a. Mladost protiv FNP, lepo si rekao a Budućnost, budućnost Krka? Krka, sve osim iz, pobede, a to smo rekli i za Krka FNP <laughs> Jeste, govorili smo Ali nadam prvi. se da budućnost neće igrati sa tolikim oscilacijama, iako ona posljednja četvrtina mm. i uopšte utakmica protiv Turk Telekoma ne obećava mnogo ali vidim da imaju individualno igrače koji mogu da završi utakmicu, pa se nadam da će to sutra biti izvodljivo na taj način e... Partizan Cibona si već rekao, ne verujem da tu može da bude osim jačeg treninga i to za proveru nekih stvari koje možda nisu štimale, mada... E, bi volao Drezgiće da vidim da igra 30 pa, minuta. Da, Unemtis. da bilo, bi, bilo bi sasvim pristojno, da. E, borac, Zvezda, Kuzma, šta sada Zvezda radi u Čačku i, i sada lepo ljudima onako malo podrobnije reci kakav je plan za Nezgiću u Čačku. Šta je sujutro dolazim u Čačku? Kuzma dolazi u Čačak, trebalo bi da idemo zajedno, međutim ja radim taj dan e, 3x3 basket iz Šangaja i to je tačno u tom periodu kada bi trebalo da Da se ide, ne istično da ću u nekom trenutku doći, ali iskreno pošto moram da se vratim, uveče drajem uh špansku košaku nedelo izvoljivo, osim ako ne uduđe do nekog tu manja raspreda. Tako da da je sutra možda bi moglo, ovako ovako šipak. Uh e, u jutru Kuzma i peć? tamo ću ne, da se lociram i tamo ću sedim negde u Čačku, ima sigurno lepih mesta. Svi vi koji ste iz Čačka, hoćete Kuzmu, da ugustite kozmu, da mu se javite. Svi se gde sam pa dođete. E, dobro i Kuzmać je da spremi Jedan lep materijal iz Čačke ako to on... Da, mislim potruđući da idem uživo Sve što može i da bude interesantno I da se vidim tamo s nekim ljudima koje poznajem I koji su ostavili Onako možda za širu javnost Dubog tragu u košarci A ima ih Mada oni su vama sugređeni pa možda ih ne konstatujete Tako ali bilo je stvarno Odličnih igrača koji dan danas rade i žive u Čačku Tako da bih voleo da i njih vidim U Čačku je bio onaj jedan Basket for Kids turnir ne jednom nego nekoliko puta izuzetno organizovan od ljudi koji su posvećeni košarci i u ostalom da sa Jojom Jojićem, Dobrinom Jojićem evociram uspomene kako je Aleksa ušao u reprezentaciju, to će biti glavna tema i sigurno, znači, Kuzmo pravi, sigurno kad se budemo videli pričat ćemo o to. tom. Pravi intervju, intervju donosi iz Čačka. Tako je, da. I Kuzma, poslija utakmica, ova koju si već pomenuo, dakle, utakmica koja se igra u ponedljak, FMP proti mege. Pa bit će interesantna, FMP koji je raskinu ugor sa nekim od igrača, ne znam tačno s kojim, Turner, na primjer. Međutim, ovo što je su pružili na utakmici posljednjoj, ovoj, Igo, je li tako? Ko? Igo. Igo. Hugo. Hugo. Misliš li Igo? Evo se, pomozi. Beson? Da, Igo. Luk igo? Beson? Pa verovatno Igo. Ako je Hugo, onda je... Pa Hugo, da, Igo. Ovo, lakše pamtim te, te kraće imena. Ovo, ima da Besson stvarno sramota. Da stvarno sramota ako nisam pamtio. Ovo, uh, mislim da su željni da, da pobede, a Megi nedostaje pobeda, jer tako nemaju ni jednu pobedu, da, dve utakmice. Da, mislim da se oni ne nerviraju mnogo. Ne nerviraju se, ali ako, upravo ono što pričamo, ako hoćeš praviš igrača koji hoće da pobeđu, on mora da se nervira. Znači ne može da uđe kao... Šta biš da bi nekome, znamo svi kome, po, napisali pobeda protiv FNP-a ili topić 40-10-12, šta bi se biralo? Ja bi birao pobedu. Da, šta miš da bi neki drugi bili? 40-10-12. <laughs> realno, to je ljudi realno. E, sada, pošto smo završili Jaba Ligu, nema više šta da komentarišem. U NBA-u se ne dešava ništa osim ovih predsednostkih utakmica. Vase, Odiro, Kuzme, si ispratio? Jel? Pratiš ovo kada izađu naši, kako su odirili u predsezoni? Ništa, a? Vaso je odirio toliko, da frki mrki prki ništa. Ništa. Frki mrki prki majice. Čak i ide, čak i ide, čak i išo s njima, kaže Vasim prvi koš. Kao da je došao neki dečko tamo. Dobro, ali ne, ali pazi, stvarno smo ga toliko čekali, tako da ja razumem to. Sad čekalo se, čekalo se, evo dočekalo se i vozi Miško. E, Sada dolazimo do, e, da vidimo da li će biti ovaj free bet, čekamo 500. free bet. 50 likes za free bet. Ne, ljudi neće free bet, to je neće, pro jedno objašnjenje. Ne, izgleda da ovo je. Sada, pa nekad im, im ne im ne Nema free bet, to što kod... kažeš, i to što kažeš, podelim rodbini. Ovi što, što hoće, oni ne ne dobijaju. Moja keva će igrati na Split, sve što ima. 1000 dinara. Peron toliko insistira na ome Luka Kadić i Gogi Dragonu Partizan da će ti sad odgovoriti Borazalo ali ako budeš i dalje pitao tako nešto sa onom verzalom onda ima Gandi Meku ruku jel. Šalim se Peron naravno hvala na pozivu ali pretpostavljam da je šala i da je sprnja. A šta, šta gde su zvali? Šta? Gde su zvali? Zvalo, zvali mene da dođem u arenu tamo, vamo, ne znam šta, ali s obzirom to da se ovde perom zvezda sve vreme moguće da je neka sprnja. Ali eh, drag, eh, Dragi će doći u Partizan uskoro, šal na stranu, dakle dok ne potpiše za neki drugi klub, ja se nadam da je to opcija koja je otvorena. Ajde sada da odgovaramo na vaše pitanje, nemojte zameriti što tokom samog podcasta nismo mogli da odgovaramo više. E, uh, gde se prenosi Shangi 3x3? Prenosi se na sport klubu, mislim da je Shangi. Uh, I idemo sada, Kuzma, da odgovaramo na free, free betove, oćemo. Da, vi sam mogu da pričam šta god hoću. Ajde, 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 Prvo pitanje, gde se prenosi Shangi 3x3? Na sport klubu. E, uh, sport klubu na kom? 3, 8, XD, e, uh, HD, Fertimu. Četiri. Blizu si. Uh, Kuzma, šta bi bilo drugačije da je Lazić igrao danas? Čušća odbrana, sigurno čušća odbrana i manje nekih, nekih potrošenih lopti. Lazić kad je u igri, manje se troši lopte. E, može Kuzmin komentar na suđenje. Rekao je da neće komentarisati, ali ajde okolo. Bilo je ovako, stvarno, da ovaj, stvarno, učevići. da, stvarno, ovaj, loših odluka i, i gledamo to iz utakmice u utakmicu. Gledao sam i druge utakmice ovih ovaj dana i isto samo sa manje euforije i nervoze gledam, ali se pitam čemu ovo služi. Gomila pravila koja nisu definisana. Uh, evo danas, evo danas banalni primjeri. Dva puta je Gidoritis dobio faul. I ja se potpuno slažem da je taj faul na zemlji. Iako je u nekom pokretu. Ali kako za ime Boga onaj Kopsov prodor ode do kraja i oni razmatraju. Da li me razumeš? Razumite, Mora postoji potpuno. nešto uniformisano. Ne može da bude. Ma ili si, ali trojica je sudija. Koliko treba stvarno da ih bude da donesu odluku? Još danas i nije bilo mnogo gledanja ovih spornih situacija kako zna da bude. Nije, nije ovamo kod mene isto bilo. Kako zna da bude, tako da. I... A bilo je nekih odluka i to je to, šta da se radi. Bilo ih i u naše vreme. Ajde da se ne lažemo, bilo je za čuđijih odluka pa se pa pa se pitaš da li je moguće. Međutim ovo mi doživljamo kao i na šta je? Na šta je u stvari? Ogroman je broj utakmica i ti imaš uvid u to. Da, da. Realno, to je, to je ljudi problem. E, vraćam se u neku preistoriju, stvarno je prošlo 30 godina, ali to je bila jedna utakmica nedeljno. Ko je uvoti na RTS-u, pa je gleda. Ko je ne gleda, ne gleda je nikada. Nema snimak. I sad ćete analizira šta je sudija, gde je sudija grešio. Ovo su stvarno toliki broj utakmica. Ima broj grešaka, ima veliki intenzitet u utakmicama a, mnogo je mnogo je tih kretnji, mnogo je brzine, mnogo ima dešava se. Ja stvarno razumem da sudija, al to, znaš, doživljavao sam one momente kad sudija zvizne bez veze. I, z, I, on zna da je zvizno, ali prosto ne može da povuče. Prihvatiš i to, popričaš s njim, znaš, završi se na jedan dobar način, ne mora sad u kompenzaciju. Najgore je kad postoji kompenzacija. E, ako me pitate na ovoj utakmici makar u tu Ovaj, u te greške nisu ulazili da su krenuli da duvaju jedno, drugo, treće, četvrto, nego jednostavno Mislim da su svirali i za jedne i za druge neke dobre i neke loše stvari. E, da li možemo da očekujemo Zvezdu u boljem izdanju? Delo da opet ja Zvezda ne da 6-7 igrača, već se luta svaku utekmicu. Pobeda protiv Asvala nije merila. Slažeš, Kuzma? Pa, očigledno nije. Šta dobro Zvezda može izvući iz ovog poraza? I svega može izvući po, povuka. I dobro i loše iz ovog. Da prvo, prvo skok mora bude bolji. Bez obzira što je na kraju u kori Zvezde govorim skok koji se gradi tokom igre. Drugo, agresivnost u odbrani. Da je bio Lazić, kažem, ne bi se mnogo promenilo ne, ne, ne znam kojom magijom, ali znam da bi se da bi, da bi, da bi, da bi povukao druge da igraju malo agresivniju u odbranu. I mislim da je tu u onim periodima četvrta četvrtina najveći problem. Ovo ostalo, ne bih imao šta da zamerim, osim da zvezda, Zvezdina igra nije bila tečna kao što je bila protiv Asvela da je znatno manje asistencija bilo, ali oni igraju čvrsto, prilagodiš se tom načinu igre i ako treba tako da se odigra, odigraš utakmicu tako, ne moraš da juriš ako nema prostora za kontranapad. Čak je bilo dosta dobrih e, e, koševa iz tranzicije, tako da je, kad pogledaš sve, sve segmente igre u 32 minuta, zvezda je bila u prednosti. Pa i na kraju je prednosti u skoku ima i to ozbiljno. Luka, mišljenja Vili je gomezu, po meni jako loš. E, nisam gledao ovaj meč, gledaću ga vjerojatno na večera, zašto sam umoran ali sutra uh, vidjet ću šta se to dešava, ali u posljednje vreme sam pun razumevanja. Kako smo prešli ovaj studio, sve sam ovaj puni razumevanja. Tako da morate razumeti da je taj momak došao iz NBA lige, da se vrati u klub koji je bio potpuno suprotan od onog iz kojeg je otišao, dakle slična situacija kao sa Mirutićem. Morate shvatiti da je imao jednu um, jako lošu letnju varijantu sa Španijom na svetskom prvenstvu, a da je na prethodnom evropskom prvenstvu bio MVP osvojio zlato i sve to utiče na igrača sigurno, tako da imate razumevanja. Nije lako igrati za Barcelonu, nije lako igrati pod pritiskom. Znamo šta može Vilijana Gomez i vidjet ćemo da li će to i prikazati. Kuzma, da li je Hanga morao igrati u završnici? Pita čovjek. Ne znam. Zaista ne znam. Da, se ja, da sam ja trener, ovaj, mislim da bi drugačiju petorku sastavio, ali nisam. I Aj baš da, da, čujemo kako je bilo. Evo ja ću kaže moja petorka, ja bih počinjao sa Teodosićem u petorci. Zato što to garantuje neki mir na početku. Dakle, kada imaš, to je moja mišlja, Dakle, kogod, ja bi čak ne bih imao problem da je Todosić sa ova četiri igrača zato što bi ih najbolje iskoristio. Dakle, ja razumijem da je ima godina, razumijem da je veteran, razumijem da sada ulazi sa klupe, da je prihvatio tu ulogu. Ali ja bi te stavio u petorku i verovatno bih stavio Hangu na dva, Gedritisa na 3. Simonović je bi volao da, da, da sa njimi počne na četiri i na pet, verovatno bi mi bi bio to. Dobro, ali evo, sad pita čovek ko, da, zašto Hanga, tako? Ajde da vidimo ovako. U momentu kada se završava utakmica na devet razlike za zvezdu, osim Teodosića, nemaš nijedno igrače koji ubaci u trojku. Ili više trojki. Gedritis nije. I sad pričamo o tome da bi na spolnju liniju stavili još jednog igrača koji ne šutira trojke. Ok, nemam ništa protiv ali bi onda promašio te dve trojke koje bi ostao sam i onda bi rekli je, ote šta ovaj hanga radi na parketu. Ljudi, nije to baš tako. Naravno da nije, ja kad govorim o petorci, govorim uopšteno, naravno da je nije drugačije kada svaki tim. Nije to baš tako, tim, sve. ima sve, da bi, kako, niske, bi neko, kako bi neko od nas, šta bi neko od nas, ljudi, do, tri, do 32. minuta je sve bilo u redu i ne vrem da se iko bavi o time ko je u igri. A mogli bi da diskutujemo o tome i ko je do tad bio u igri. Jer mi pretpostavljamo da je bio ovaj što ja volim njega, možda bi bilo 15, ne samo 9, tako? ali ne to baš tako. Tako da moramo da imamo poverenje u to što se radi, igrači moraju da imaju poverenja, mora to da bude drugačije i bolje. ja ne bih volao dođe do bilo kakve nesporazuma unutar ekipa, unutar saj, saigrača međusobno, pa i u odnosu sa trenerom, jer to ne donosi ništa dobro. Suviše rano u sezoni. Uh, čemu počanje Zvezde ako će da igra Lazić i Lazarević i odmah ispod koja je poenta dovesti četiri nova visoka igrača i dalje ti Luka Mitrović najbolji centar tima da li misliš da je Zvezda možda trebalo da dovede tri ekstra počanja nego da je storicu igrača koji će možda uzimati minute nekim od ovih za koje svi smatramo da bi trebalo da igra sve sa ljudi slažem i onda dovedemo ta tri povećanja i svi smo ih mi izabrali i kažemo to su ta trojica iz Zvijezve izgubio Žalgiris. I onda mi kažemo jebi ga da je došao Tobi Bolomboj i ovi pokretni. Pa jebote, pa nije. Znači da je Bolomboj tu. Pa mislim, moću da kažem ljudi, ne ide to tako. Uh, da je došao uh, Bolomboj. Uh, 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 ajde, Pol, ko je to mislio protiv Asvela? Ajde, sad svi ovi koji daju predlog, nek se jave šta su mislili protiv Asvela. I ja garantujem ako su iskreni da je to potpuno suprotno. A utakmica protiv Asvela nije normalna jer niko normalno ne šutira 9 od 9 od toga 7-7 za 3 i 2-2 za 2. Niko ne šutira, niko nikad nije šutno. Ali evo sada da Kuzma zanimljivo pitanje. U slučaju da su svi zdravi, ko bi trebalo da bude prekobren u zvezdi za utakmice proti Monake i Virtusa? Sad, sad znamo protiv koga zvezda igra, znamo kako igriju. Kakva se sad koncepcija pravi? Opet, pa, ali pričamo o mojoj koncepciji ili o koncepciji... Ne, generalno, šta se očekuje? Govorimo sada o Monaku koji, koji šta znamo se da, očekuje, da, da je problematično... Ponovno, šta se očekuje? što smo gledali u dve utakmice, treba da bude da nema Lazarevića, Jaga i, e, uh, i Bolomboj. Sad pitaš zašto? Evo ovako. ovi je nije igrao na ovoj utakmici. Tako. Bolomboj nije igrao na prethodnoj utakmici. Ovi imaju skok, na... skok je problem zvezdi. Ajde imamo šta se dešava ja kada je Kuzmić u igri. Da li će Kuzma da opali onih čvojih četiri minuta pa da izađe, nemam pojma ali mobilnost zvezdinih centara sa Tobijem, uh, Simonovićem, Davidovcem i Gedritisom, koji svi mogu diraju 4 i 5, ne gubi ništa na snazi. Dakle, eto, ja bi to uradio. A da li će to bude? Koje to veze ima, da li će da bude? A opet, s druge strane, Lazić je povređen. Znači, sad mi opet nešto, nešto pretpostavljamo. Kažem ti, žao mi što ne je što nije bilo Lazarevića, znam da bi trpela zvezda u napadu, ali neko ovde ne bi dao koš. Neko ovde ne bi zakucao. A sigurno Butkevičus ne bi zakucao, jer bi mu je iskočio na glavu jer pa je tako je i sve legitimno je bila odbrana i i mogućste kovito sam... sve vam jasno pa sve je tako pite ovde za rotacije Ivanović ali sve smo to prošli na jedan ili na drugi način lokal moguće da nismo imali jednu akciju za Gidriti da je prošla izlazio iz dupli blokova non stop posle dva prodora, ništa nismo dobili od tih akcija pa dobro nam jeste evo ga tam, pročitali poznaju, ga kasno primio loptu poznavaju ga kasno primio loptu da poznaju ga kasno primio loptu šuteve koje je uzao da mi je neko rekao da će ga da vidite da ceo koš iz čoška. Znači nešto mu nije bilo to veče. I, I opet zvezda vodi, i opet postiže četiri pojene i zvezda odlazi na 9 razlike. I svi treba budu zadovoljni i onda dolazi do pada već viđenog, kažem, na 100 adresa možemo sad ovo da pričamo. Kažu Jago Novi Adams. Nemojte ljudi da ne, prerano je ne, i ne, sigurno ne. nije Jago Novi Adams, ali pošto je danas Kuzmi prenosim Australijanca, a pre toga ide ova utakmica i Jelan Adams najbolji igrač u utakmici. Opa, da igra za šampiona. Još samo onaj Farel da bude da. najbolji u Turskoj i da se poubijamo. Ko? A onaj iz Mornara prošle godine. Voc. Voc? Rasel. Rasel. Nije Farel, pa Rasel. E, dobro. Ajde da ispucamo prvi free bet, pošto smo već pre, prešli 500 da, lajkova, kad dođemo do 600 tog, idemo odmah, drugi i treći, i onda završamo sa free betima za danas. Prva asocijacija za ovog igrača je to da su mu i morate, samo da kažem sada, morate da odgovorite imenom i prezimenom. Da, ne dakle, više dakle, zezim. E sad ono kao Petrović, sad ne znamo da li je Čkalja Petrović ili Ljubko Petrović. Da. Idemo. Dakle, i otac i brat su mu košaci. Otac je bio košarkaš, brat moj dalje košarkaš. To je prva asocijacija. I da vidimo šta kažete. Koliko sam umoran, znači ne možda verujem. Jedva priča, majke. Ima. Još dva sata radimo manje. <laughs> Pitanje za Luku šta očekuoš od Kembe Vokira ove sezone? Ništa, ljudi, on je čovjek povređen, on je došao više kao neka atrakcija. Zamislite njega, Lojda i Jamesa kako igriju. To ne do Luk Sikma, evo ga Sale, Sezez, Andreja Lekić, Stef Kari, River, Stef Kari nije, i Rokas Gidritis nije, Domanta Sabonis nije, Zoran Dragić nije. Druga asocijacija je rođeni u Viljnusu. A, ovo je već sad završeno. Pa da, malo, malo da ubrzam. Rekao sam, mora ime i prezime. Da vidimo ko ovde je Pozna i ko prati stvarno. Mnogo odgovora, ali nijedan tačan. Šta da radimo, Kuzma? Pa priznaj, šta da radimo, ideš dalje. <laughs> Mnogo odgovora, nijedan nije, nije tačan. Šta da radimo? Ajde, idemo treća asocijacija. Igrao je danas protiv Zvezde. Ljudi, nije Rokas Gidritis, ne znam kako da vam objasnim. Nije igrao pro, protiv. Gidritis Rokas. Sad se zezio. Ovde. Uživaš u ovom delu podcasta, priznaj. Da, evo. Poslednja asocijacija Jeste Gidritis, ali nije Rokas. Imaš neki Gidritis? Pa danas igra po pa ti zezdiču. Stvarno? Se evo. zove tako? Da, da. Ima prezime Gidritis? Prezime, a nisu braći. Ništa ne pratiš? Šta sam gledao ja? Šta se dešao? Lekavić uz Gedritis. Timš. Darius to Gedritis. Tovida vidio s kaže Milan Jovanović. Bravo Milane. Posle da ozbiljne muke. Na da tačno? Da tačno. Bravo Milane. <laughs> e, sada prolazimo na neko šarkaška pitanja, ali ne još ili ili. Dakle, prvo neko šarkaška pitanja. Da, nego ako imate nešto ne ili, onako bez veze. Ne ili ili, nego neko šarkaška pitanja. I onda lagano uvodimo, uvodimo podcast u samu završnicu. Kuzma, da posetimo ljude da radimo sledeće nedelje od ponedljaka do petka. Ponedljak redavam podcast. Hoćemo da, da se potrudimo da bude neki gost. Ile nećemo? Mi se uvek trudimo. Trudimo se. Ali Kuzma će imati te vlogove ili šta već iz Čačka i onda će se verotno javiti posle utakmice da kaže svoje utiske. A Luka će se javiti posle meča Partizan-Cibona što znači negde oko 23 časa ako budem bio u durani, možda u povrtku iz Dvorane. Tako da očekujte live streamove Hvala puno što gledate ovo što ja radim u, u pauzama. E, u budući će vjerojatno bude samo Euroliga, da ne, ne gruvamo ta Eurocup na silu, zašto to očigledno malo ljudi prati. Ali e, danas kada sam radio Virtus Monaco, odnosno Monaco Virtus i sada uključujem se na polovremenu, utakmica počela u istom terminu, ali Zvezda mnogo brže završila polovreme. I kako sam ja sad pričam, pričam, a Zvezda počinje polovreme, opa, nema pada gledanost. Sa 120 na 80, ovako. 1000. E, sale, sad si već malo prešao granicu, tako da nemoj diraš Kuzmu. Znam za Andreo Lekić, sad već malo pretirano. Pitanje kako ste? Dobro smo. Omiljeni Star Wars film. Ajmo Kuzma. Omiljeni Star... Pa, New Hope. Prvi. To je prvi četvrti deo u istoriji. Kuzma, predlog za pečenje u čačku. Ajde. Ne, ti da daš. A, otko znam. Jesi išao? Kod Brana, na primjer. Mada ima i, kodula, da. ima i kodula. Jer ima kodula, šta znaju, šta kaže Čačan? Da Mora da ima kodula, ako nema kodula, a kod rada onda. <laughs> Luka, jesi li gledao novi Lupin? Nisam, zato što su mi isključili Netflix, zbog onoga kao ne može se koristiti na više mesta, tako ja. da trenutno, a i nemam vremena, a i kad stignem gledam samo Wire, tako da... Luka, da li si dobio i probao med od porodice Popović iz Sićaca? Kuzma to onaj med što smo dobili, je li tako? Jeste. Ljudi, sad stvarno, med je fenomenalan. Ali Kuzmi je dao i dobili smo i onaj Propolis. Jeste. Koji sam ja tek sada provalio da je pitam žena, jel smemo ovo da koristimo? Javite ako smemo. Čuvamo da vratimo. <laughs> da, da. Tako da to nam je otišlo onako malo sa strane i tu ostalo i pronađemo i reko, da li da, da. može li ne može. E, auto, Kuzma. Omiljeni auto? Ne, znam, da. ja to prevozim se. Danas sam otkrio, danas sam, pre neki dan sam otkrio da postoji karta koju ukucaš u telefon autobuska. <laughs> to si danas provalio? Da. To sam ja odmah na početku ovaj testirao. Kad si provalio? Pa kada je to? Pa ono kad su uveli. Pa kad su uveli? Kad, kad je Šapić došao na vlast. Stvarno, prošle godine? Pa da, pa nije baš prošle godine, ali... Pa ja mislim brde da u maju ove godine. Pa dobro, pa u maju ove godine pa je pa, Pa dobro, dan. da je maj, tu je maj skoro. I ja danas sednem u trolu, čoveče. I... Uf... Koju? 28? 28. 28. I do centra je. I? Četiri stanice. Milina. Nigde gužve, nigde a, ništa. A koji ti je omiljeni auto? Omiljeni auto... Imao sam malo automobila, ali ovi, svi su imali neku, neku onako posebnu priču i uvek kupujem neprodavljive automobile. Znači, kod mene umire potpuno. Nema. Svi su, svi na svi su, opa, da, da, da. Buba je otišla, uh, Honda CRX je otišla, nova Buba je otišla, <laughs> Rover 75, sve sam ja to ali uživo sam u svakom i nemam ja sad tu nešto se ložim na automobile, to je prevozno sredstvo od tačke A do da tačke B, vozim minija i ne falim u ništa. E, ja iskreno sam vozio jedan stari Volvo i tad sam zavolao auto i ovaj mi je jedan rekao, koga razumem, kaže kad uđeš jednom u Volvo nećeš šteti nikada iz njega da izđeš, pritom mi je to bio prvi automatik e, XC70, bio baš dobar, ali danas mi se dopada, ne vozim ga, ali mi se dopada zato što Znam da je najsigurniji. E, jeste puno troši, jeste da je sve, ali ovako sam sa klincima. uglavnom sam imao te neke automobile koji su onako mrcine. Ono Opel Zafira, pa taj Volvo, pa i ovaj Citroen C4, Picasso, sve su to da kažem spori automobili, onako velika masa, ali takmi mi je trebaju, pošto su porodični. Videći, možda sada sa novim sponzorom možda bude neki, neki Jaguar, a? Jedan od momenta u životu koji neću zaboraviti to je kada je bio je jedan sudija Ćajić u Komšiluku na Karaburmi. Sudio je, sudio je derbije. Sudio, sudio je, je sportski. Futbalski. Sportski. Futbalski. Da, nije bre prav, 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 da, nije, nije. I došao mu je sin koji je dovezo Ford Escort. Kad se pojavio. Nov. To je izgledalo kao da je sletao ovaj, leteći tanjir. A tada, tada na Karaburmi imaju, dvojice imaju fiće, jedna buba, jedan Ford Taunus i dve lade. Sad zamisli ovaj se pojavljuje. Wow. Ne, ali pazi kako smo igli po tim ulicama i sve ono, mi, zamisli tvoja generacija. Piše si lud. Znači, u smislu, ne može da prođe auto. Ne, može pa prođe auto. Tada do 75. sigurno nije prolazio. <laughs> e, neko šarkoško pitanje, zašto imamo brdo dobrih basket podcasta u futbolinu jedan? Zar je toliko teško napraviti futbolski podcast ili nema ko da priča? Ne znam šta da ti kažem, meni zaista izlaze non-stop neki podcasti košarkaški, novi, stari, verovatno zato što ovaj, to prepozna YouTube, ali što se tiče futbolskih podcasta, ne znam da li ih ima ili nema, sigurno ih nema kako šarkaški, zato što sad vidim da ih ima milion. Tako da ne znam šta ti kažem, sigurno da ima dobri košarkaških novinara, ali ima još više futbolskih, ali je košarka trenutno definitivno broj jedan. I mislim da se zato i pojavljuju sve te nove... Pa ne znam šta ti kažem. Mislim, znam zašto mi počeli, tačno smo imali cilj i <laughs> e, dobro, zašto niste obrijani? Izgubit ćete sponzora. Ja sam, kako, kako izgubim sponzora? Kad obrijani sam ovo, smo tamo gde je treba. Kad sam ovo brio, kako se zove nebrijač? Bik. A kako se zove? Tajfun. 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 Tajfunom sam ovo. Ketchup ili majonez? Čekaj bre, burazor, nismo još prešli. Nismo još ne i li lili. Da. Ali majonez. <laughs> e, Luka piti kut mu da li zna Zorana Kukića, bivši kapitena borci iz Banja Luki. Da. Regina Banja Lučke Da. Da ga znaš? Pa mislim, susretali smo se, znam ko je. Automatski ni manu ni menjač. Za mene automatski odmori se čovjek. Šta mislite, kako će domaći navijači uh, poneti, kako će se domaći navijači poneti za minut čutanja za Izrael? Ja sam malo skeptičan po pitanju toga da će čutati. Ja sam siguran da hoće ipak ja je ovo previše duboko. Ja mislim da hoće, duboko... nema tu sad ni izgleda, to, to, to je stradanje tamo, mislim, sad treba stvarno imati nema ti mnogo mozga i sluha, tamo su žrtve i na jednoj i na drugoj strani. Šta će ispasti od toga, ne valja ništa. Šta ne se valja, ne valja, da. Uopšte. Kažu da je kod brana teletina Kuzma i ovde te ispravljaju i mene, meni, sad psuju, meni sad psuju sve. Što? Pa kao što Kuzma kao dira ove... Koga dira? Ma, sad si tamo naprijed na škoj prolog. Dever, šta priča? Da li ste gledali novog Indiana Jonesa? Nisam, iskreno da vam kažem, ja volim da gledam u bioskopu horore, Zato što mislim da je to doživlje i kada dođeš u bioskop, da, nešto tu sad se nešto dešava. A zašto volim horrora? Zašto uglavnom zaspim, ako nije nešto što mi drže pažnju. Ne znam da li može se ogleda drama u bioskopu, da ne zaspiš, posebno kada radiš u liku, koliko mi radimo. Kuzma, koji su ti omiljeni žanr? Ti voliš drama? Ne, samo volim dobar film, Nem, nema veze žanr, mogu i dramu da gledam. Hoću da vam preporučim, kad smo već kod drama i ovako i kritikujem, da vam preporučim film Lion koji je australijsko remek delo, napravljeno po onom detetu koje se izgubilo u indijskim vozovima, glumi Nicole Kidman, ali nije glavna uloga, glumi iz Indijac iz milionera u blatu, milioner, milionera iz blata kako god, to, mu je, to mi je iskreno, da vam kažem, jedno od omljenih filmova, moju mačku sam nazvao po ovom malom šeru, samo se zove Šeki, i jedan onako, zaista film, ko ne zaplače na kraju, Ta Ništa ima, Ta ima kamen umesto kamen srce, srceta. Da. E, dobro, ima još mnogo ovih pitanja koji još nisu ili ili. E, ajde da odaberemo neka. Najbolji film Al da nije kum. Pak za mene Carlito ili Scarface. Teško je da odbrati nešto drugo. A, Koji? Omiljen film Al da nije kum. Pa tu, samo jedan od tih. Mada i onaj miris žene je odličan. Jeste, da ali manje više sve gde je glumio je to bilo poprilično. Prilina ovaj. isto je, dobro. I ja nikad nisam gledao taj film ne, od početka ja, do kraja. Ja ne sam Prosto da kažem da sam mota, ali Prosto nisam ja baš od nevrovatne. početka do kraja, ono kad menjaš pa vidiš neke scene. Nevjerovatno. Uh, e, Luka, koliko možeš da vežeš najviše trojke, koliko Kuzma, koji je rekord inače? Pa... Ja nikad nisam vezio to. Guinness of rekord, ne znam koji je, a rekord moj inače je neki 40 i nešto. Ali mislim da sad kad bi stao, da je mogo jedno 60 iz toga. Ti Kuzma. 60 povređen, 62, ali mora klinika lave da bude uvek spremna i, i, da nosila budu odmah da se pomeću e, jel volite margarin uz med sad već kreneće za jebajancija dugo nisam imao margarin odgovori je pita čovjek ozbiljno voliš, Šta je pita? jedeš margarin ne jedem margarin, jedem putr Kuzma, Jokić ili Embiid izdajica, izdajica francuske jel on potpisao pa za amerikanci jeste izdajica Rukomet ili vatrepolo? Pa, mrtva trka. E, eh, znaš, mrtva je trka što je vatrepolo tu gde jeste, ali ako se neko od naših gledala seća metaloplastike 80-ih, šta su oni radili, to je bilo zaista neverovatno. I uživali smo i svi slavili njihove pobede i to je bio klub koji je haro Evropom i sećam se i Sakovića i Vujovića i Vukovića i koga god. Bio je onaj jedan iz zvezde dobar. Ma bilo je Jovica Cvetković, Žujno Karabornoj, to je prvi sportiska s pa smo znali da živi, pa prođemo pored zgrade kao uu. Jovica živi ovde. Bio bi ozbiljan sport i sad je ozbiljan. Jeste vidio šta ti ljudi rade? Svi ti iz globa kako on daje gol. Jeste vidio onaj sedmerac kad čovjek za mene okrene leđa i kontrasmeru ovako zavrljači loptu i o, o, o prevari golmana. Okrenu leđa kao što da ne cepali ni uopšte malo baš neka kako god sezona nego neverovatno kako odskoči lopta Da ste igrali kada recimo napravi nešto reprezentacije pa izjdete pa kao igrate ruko Pa nismo pošto je bilo šibanje rukometi generalno šibanje nismo nema Nismo igrali u pedagoškoj Pa i ništa ne je. postoji ali sve ono pošto smo košuku onda se svi hvataju u dvokorak niko neko te trokorak A pa niko trokorak a drugo znači. hvataju te da blokiraš tamo se ne znači. blokira ta da gađa se ruka uđeš i nije ti dobro igru se njav i košarku i ovaj rukomet za školu. U isto vrijeme. U isto vrijeme, samo nisam znao šta me snašlo na rukometu. Ja da sam čekao da izađem. Mi smo imali u srednjoj školi profesora fizičkog koji je inače ono što sam rekao jestri kratko radio sa jestrom tamo kod ruje. Aha. Ove, i koji kad god hoće da izađe sa čaše kaže idem po neke rekvizite. To sam ja ovaj kasni govori kad god nešto neka nešto hoće da izbegne kao idem po rekvizite, ali pošlje on mene i mog kuma na takmičenju u stonom tenisu. A mi dobro igramo u stoni tenis, međutim tamo sve profesionalci. I? Bato moj kad je krenulo da puca. Kako su Bato nas respektovali? Moj. Gubili smo, ali videlo se da nismo iz te priče. Iš stoni tenis, iš? Kako da ne igram? <laughs> kod Dragiše u Čačku, Kuzma. Kod Dula idemo. Kod Dragiše, ovo Luča kapitan kaže. Pa da, Luča kaže, mi već idemo kod Dula. E, baš ima dobrih pitanja. Ajmo, idemo kući. Da ja da ostanem dole. Imaš dva. Doni Brasko odličan film, pravo ste. Doni Brasko mi je možda i omiljen film. Nah. Doni Brasko omiljen, pa čino film. E, nah. Ma kako ne. luzer je to. Da li ste gledali film uh, Ostrovo? Gledao sam, ni loš. E, već to... E, ste gledali Gluvarenja Pačinovo. Ajde kad ste već kod Gluvarenja, kod, kod Pačina. Ajde im ko je gledao. E, to je film. Pogledajte pa onda odredite koja je moja uloga najbolja. Pošto mislim da mu nije bilo dobro tada. Najbolje je Jagnjetina u Beogradu. Znate Zabojcu, čemu se radi u Ano, Leoniso brotheri nemaju nema ljudi po 60 godina kozmo, ovde je prosek 35-45 godina. Pa nađite gledate film. Pa se onda javite. Ee idemo ovako. Kažu nova košarkaška dvorana u Meki srpski košarke u Čačku. Dole nova dvorana u Čačku. On? Što se mene tiče, ne znam. Ee pa idem da vidim, zato idem. Za, za Kuzmu Solsker ili Holland? Jednostavno, Sulšer ili Holland? Ne, Holanda ne podnosim. Kako je mogu znači? Ma, idi, molim. Što? Pa zato što ja... Što ću biti najbolji futbalist? Ma, izmer. ja volim eleganciju, kakav bre. On eleganciju? Ono... Pa, je sila bre od 2 metra i 100 kilo. Ma, pusti trči onako, pa ovi što se sprdaju po, po ovome, kako trči Holland, on trči neartikulisan, on je samo, ne samo, on je nenormalna snaga i osjećaj za gol, sve stoji. Ali ja u tome ne uživ. Kuzma ne voli ovu novu generaciju, znači to je nevjerovatno. Pa nije, Pa nije, ne mogu da ga poredim sa Solskjerom. Mi smo ga zvali Solskjer po srpskom. Sad je postao Solskjer odnedavno. Ovo je zašto je nebo i zemlja. Ovo je bio gol getter, sve u redu. Potpuno drugačiji tip igrač. Ali nisam fan ovaj, Halanda kao što nisam ni Ronaldo, nego Mesija. I valjda razumete ovaj razlogi. Ko ne zaplače uz Hačiko, upravo si Buraziru. Ali ono Marli ja, taj ko tu ne zaplače, kada ovaj uspavljuje Marlija, Pa to taj treba da se ubije odmah, znači da kaže evo ja sad idem na Sims, doviđenje prijatno. I znam ortaka koji je bio u fazonu kao nemoj da zaplačem ni u šta, ja mu pustim a voli yeah. životinje. Šta si mi ovo puštao, a suze oči, omljeni film Realioti, pa mora da bude Goodfellas. Nemoguće da bude bilo koji drugi. <laughs> da, nije realno. E ajde sad da Kuzma da napravimo nešto novo. Aj. Da, Al Pacinović, alo Advokat je stvarno isto legendar. Želim Kuzma da mi odgovori, pa ne, onaj da ti odgovara ovo bre, šta si za pa čovjek, čovjek vidiš da ne pominje, da pominje to. Jesi, šta? Poslao sam. Ljudi, ajde sada da se da napravimo, da budemo džentlmeni. Ajde. Ajde sada od ovog trenutka da samo devojke pišu live-u. Da vidimo koliko ima devojaka. Znači znamo da je Jelena tu, znamo da neke ovo, znači da samo a da vidimo kako što izlet. Ne, pa ne more, ne može Marko da piše. Znači, ovi koji gledate u parovima... Otko bilo, ti znaš priča, kako evo. se Marko osjeća? <laughs> Ajde Potimamo samo da vidimo da temu. se jave devojke u četu. Eto, da vidimo kako će to izgledati kada devojke, koje znamo da gledamo, mi imamo Kuzma Breon, naša analitika pokazuje da 20% ženskih nalog gleda. Minimum. zašto. Miljum. Ali ovaj, o. Da vidimo šta, šta kažu devojke. Sad vi koje spavate, gledate i nećete se javiti da vidimo šta kažete. Ne zadremali svi. Nema ni jedne devojke, bok te masno. A treba 19 za rešetnje. Jovana Popović. Eto. Jel može i žene ili samo devojke? Žene i devojke sve. Evo, Jovana Popović koja se vratno ranije nije javljala. Da imamo kako će izgledati čet. Evo, kako galava. će izgledati pitanje to? Sanja Stojanović kaže, bravo Luka. De si Sanja, kuća stara? Čekamo dalje, devojke. Da imamo šta imaju da kažu. Sad razmišljuju, kao hoću da napišem, ne znam šta da napišem. E evo je. Neko dobro pitanje. evo ovi što sam zamolio da, da pišu samo devojke. Evo je Danica. Gde si Danice? Danica, dobro sad ne sam da... Drijada, kaže Ana ovde. Ksenija. Ma, idi, Anđela Spasović, gde si sad... Anđela? Anđela koja si bila iznervirala kada se pojavio. Ovo sad izviče kontroli, je, vraćaj, vraćaj ove Vasiljević. normalne mode. <laughs> Tamara Vasiljević, pozdrav iz Čačka. Opa. A nemojte pisati ako smo rekli samo devojke. Može li moja baba da se javi i ona gleda? Babu, može, baba, da i ona je devojka. Uh, <laughs> um, dobro, imali smo 5-6 devek Malo li je Tamara, javi se Kuzmi, čovjek dolazi u čačak Recimo gde je dobro ovo Idemo kod Dula e, Da Dobro, Dijana ovde <laughs> Čekaj, deš, Marina Si lud bre čoveč čoveče zaspaćem Luče kapiten Luča. Sanja Stojanović kaže, meni se već odgovorio na par pitanja Znam, jeste, da Jovana kaže pošto nikako da pročitaš kad Bojan komentariše onda lakše ovako. Znači to su Jovana i Bojan. Znam da ima dosta kaže Stojan se a sad u kuhinju. <laughs> Šalim se, bravo. E, dobro, dobro, dobro. Andrija Cvetović, Marko Manović, Jelovana. <laughs> Čekaj, čekam se javi bre još neka. Živana. Uh <laughs> ovo e Znači da je kraj. Čoči imaš dva free beta. Gde ne si počeo? Nemam. Nešto me kritikovali, ali nemam free beta. <laughs> ovi što, ovi, zbog ovih što su rekli da im nešaljem, oni su im poslali. <laughs> e, sad, sad ćete vidjeti kad e, nemam. E, ne Tamara Siljević kaže kod Brana da ti je provereno. Niš čačka. Jeste, znam, tamo sam ja. Uh, ajde kuzma reci šta pa da ispucamo dva free beta malo ne, ili. Ne, šta ili, ili, ajmo, ajmo, ili, ajmo te free betove i idemo, čoveče. Može da bude i Lili. Lili, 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 je glavni deo. Ajde i Lili još 2 minuta, sad je 23:40, tačno 23:40. Aleksandar Panović ima najbolji komentar. Ajde. Mogu li ove devojke da se jave i meni posle podkasta? <laughs> <laughs> ne znam, pa vidi organizuj šarmiraj, šta da ti kaže. Gorica Vujičić, gde si Gorice, kuća stara. A vi koji ste ove ovaj... Tebi su sve kuće stare, čoveče. Hm? Pa nema sad i ovu i onu kuća stara. Jes, pa sve su. Violeta je kuća stara. Luka, kom sektori si u areni? Pa ja dobijem onu novinarsku po pa ovom dole, ali ovaj, kažem, volim da šetam. Najgore je fora što kada odeš gore, i recimo sad mogu da ogledam prvo polu vreme, i odem gore, na nivo 200-400 nebitno, i hoću da izađem odatle, da izađem iz arene, burazir mi ne da kaže, ne može. Ja kažem, ja mogu stvarno svuda u durani s ovim, šta na tribinama? Šta te boli ona stvar, šta ona ja na tribinama? Sad se E, uh, idemo, dakle, još dva freebeta da ispucamo. Drugi freebet će biti sledeći. Dakle, e, uh, ovaj košarkaš i tako. Ja kažem da, da, ja kažem da više nema smisla, ali ne vredi, nastavlja, ne može... Ne... ne, nego sveti se nekog i ne znam kakvu asociaciju da A, počnem, zato što će da bude ovaj, odmah... Uh, provaljeno. A, uh, ajmo polako, stvarno. Pa moram da smislim još dva free beta. Ajde, A, smisli ti jedan. Ne mogu. Ajde, ajde ovaj, evo, evo jedan... Jedan free bet samo za ljubitelje žice. Nemojte mi zameriti, ali volao bih da oni koji koji e, uh, prate žicu da dobiju free bet. Dakle, kako je nadimak momka iz žice koji u četvrtoj, seri, četvrtoj i petoj sezoni krade automobila? Da im da znate? Mali je mnogo dobar lik. Ovo je odgovarajuć Goran Dragić, Džangir, Vanja Marinković. Luka, očekuješ li pored centri nekog kombo beka u KK Partizan? Očekujem svašta. Ali ovo moje očekivanja suvek visoka. Donut! Bravo, Sao! Donut je ozbiljna glava. Kako mu izlomi onaj policajac kada mu izlomi prste. Muka živo. Ispuceni drugi freebet. Treći freebet uh, je sledeći. U kom klubu su zajedno igrali Vlada Kuzmanović i Džanger, koji se zove Milutin? Nikolić. Milutin, Nikolić, Džanger i Vlada Kuzmanović su igrali u kom klubu zajedno? Sindre Gano, odgovor na pitanje kako se zove Mariš to... Što ovaj... Koja muka završiti ovaj podcast. Boris995 kaže OKK Beograd i ajde sada idemo samo još kratko ili ili i onda završamo. Kuzma, šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Ne, ovaj, stvarno, stvarno sam sugasio, ovaj, <laughs> ja se ugasio. Ovaj. ja sam se ugasio negdje na pola baš podcasta. Baš je ovaj, bio naporan dan, bilo je još neke, nekih ovaj, situacija, pa zbog toga, A onda je došlo o svo razmišljanje, stvarno mislim da smo uradili odličnu analizu svega što se izdešavalo, mislim poprilično sam zadovoljan, uvek sam zadovoljan, ali danas nekako dodatno, međutim sad stiže umor i jednostavno ne je mislim uopšte. Kuzma, mišta... ja ne mogu da gledam noći, ali znaš koliko mi se srce cepa, kada ovde ostavimo 1800 ljudi u lajvu, ja mislim da ja postoji velika šansa da se unesestim ovde, života je mog. Ajde, svi, čekaj, se, čekaj, svi izađete. Čekaj, čekaj, da uključim. Boka ili River, Kuzma? Boka. Pazi sad ovu kosku. Džangir ili Žika Kneže? Hvala <laughs> ti da preterujem. E, Luka ili Kuzma? Pa, realno Luka. Se ne ložem. Realno. U <laughs> dućnosti. Što je realno realno. U dućnosti real. ili sad se derbi. Ajde sad. Luka isto. Mm uh -hmm. -huh. Sad se uvredio. E, Buduće ti ili sad derbi? Moraš reći. Ti si stari ono. A budućnost naravno. Petit Ber ili Zlatni Pek? Za mene Petit Ber. Da. Real pek. ili Barsi Kuzma? E, real. E, uh, teško je to pitanje, ja ne mogu da odgovorim. Peković ili Marić? Nikola Peković ili Aleks Marić? Peković. Ali Aleks Marić bio sila. Bio ali Peković je Peković. E, uh, Kuzma svaki put izgori na kraju podcasta kao i zvezda u četvrti četvrtini. Svaki put. Jest. I to je nešto sa čim ćemo završiti. Ljudi, nemojte se ljutiti. Ja sam ovde namerno silio da dođemo da uđemo u treći sat, a ne znam gde bijem. Žao mi je što vas ostavljam u liku live -u. Gledajte na sutra, uh, i preko sutra kada ćemo imati one streamove i onda sledeće nedelje imamo ponedeljak, utrok, sreda, četvrtak, petak tako da ćemo se baš družiti šta da vam kažemo osim vidimo se uskoro Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.